Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci narode Srbije, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Ovo je emisija Prelistavanje koje zajedničke autorske vode Dr. Dragan Petrović i ja, Dejan Petar Zlatanović. Znači, ovde nema gosta, obojica smo i Dragan i ja domaćini. Dragane, danas je dan državnosti Srbije. Isto, čestitam ti. Čestitam i tebi i našim gledalcima. Meni je ovaj dan poseban isto zato što sam prošle godine u ovo vreme bio dosuđeno, mi je bilo onaj zatvor, pa ću uvek ga pamtiti taj dan. U stvari, ne, bio je drugi dan. Još sam bio sam u pritvoru, bio sam u pritvornoj jedinici Novi Beograd, policijskoj stanici. Tek sam sutra dan 16. izveden pred 17. izveden pred sudio, ali nema veze. Hvala Bogu, sad sam na slobodi, pričat ću i posle o tome malo više, nego pošto je dan državnosti, ajde da se posjetimo i ti, ja smo istoričari, ali ti si ipak i doktor nauka. Evo, pošto sam ti uletao u red znajući po dogovoru šta ćeš reći, rekao si da nešto kažemo oko... Juče sam bio gost 100 minuta na tu temu na televiziji Vesti sa istoričarem Damjanovićem, jednom koleginicom. Evo ovako, o čemu se radi? Sudbina srpskog naroda je vezana za, u ovom periodu, za fenomen istočnog pitanja. Istočno pitanje je viševekovni proces koji u užem smislu se razmatra od druge opsade Beča 1683. pa nadalje. Znači, prezrela Otomanska imperija, polako i sve brže slabi i dolazi do upliva drugih velikih evropskih sila, pre svega Habsburgske monarhije Rusije, ranije Mletačke republike. U ranijoj predfazi bio je rast Otomanske imperije. Ukratko, rast Otomanske imperije ide od prvi nukleus bitka kod Manzikerta još 1071. Turci Seldžuci, posle toga Vizantije država na svojim leđama Turke, međutim posle 1355. i zauzeća Galipolja, 1371. Maričke bite, 1389. i tako i tako dalje. Dakle, odbrambeni sistem u Evropi je bio da prvi udar primi geografski najistočnija zemlja u odnosu na Turke, to je uglavnom bila Vizantija, posle Bugarska, Srbija, a da su ove druge zemlje se uključivale, kako su prispevale na prvu liniju udara Turaka, i najveći bedem je bila Ugarska, tako da su posljednji ostaci srpske državnosti vezani kao vazalni elementi u odnosu na Ugarsku sa ciljem odbrambenim prema Otomanskoj imperiji i Turskoj. Privlačnost Turske je bila u tome što je sultan bio ne samo šef države, već i vrhovni verski halifa svih muslimana sunita sveta, čime se može objasniti privrženost ka Istanbulu i sultanu najrazličitih naroda, naročito poturčenjaka, jedini narod u Evropi koji se većinski islamizirao, narod kaže poturčio su Albanci, ali su i deo Bugara, takozvani pomaci, deo Srba, takozvani muslimani velikim slovom, u savremenici su izvali poturice, ja se stvarno izvinjavam, ali koristim termine. Posle toga su postali Bošnjaci, Crnogorci sa velikim C, koji su muslimani, pa se, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ništa nisam... Dakle, jedan zaista deo muslimana se izjašnjava kao Crnogorci, jedan deo muslimana se izjašnjava kao Makedonci u Makedoniji, to je interesantno. Ali ukupno rečeno, to su islamizirani Sloveni. I sada, nakon 1683. godine i poraza Turaka kod Beča, Austrija, odnosno Habsburška monarhija, jedna od nemačkih zemalja, je preuzela vodeću ulogu u odbrani od Turaka. Veoma je bio važan moment, dakle, odbrambeni srpski mehanizam je bio Mačva, Beograd, Srem, i tu smo imali onog poslednjeg župana, onog, kako se zvao, Bakić, sa osloncem na Ugarsku. Međutim, sve je to demolirala porađ na Mohačkom polju 1526. Direktan posljedica poraza na Mohačkom polju, pre toga je pao Beograd 1521. jeste, vi kad idete kolima od Beograda, brzo stignete do Beča. Dakle, nema nekih prepreka, sve je ravno. Tako su i Turci za dve godine od Mohača
u Vojvodini došli do opsade Beča 1528. Suština te priče je da su Mađari zamolili Habsburškog vladara da ih prime u svoju državu i u paketu sa njima su išli i Hrvati, a onda i Srbi. I to je dakle činjenica da je Habsburški vladar postao jedan od nosioca borbe protiv Turaka. Ono što je suština za Srbe, da je do Karađorđa, što je tema ovog skupa moderna srpska novovekovna državnost, sve teritorije koje bi se oslobodile od Turaka se integrisale u u Habsburšku monarhiju. Ali kao kralj, a on je bio i kralj Srbije, jel je preuzeo iz Jugoslavije. Ne, ali čisto da znaju ljudi zašto je imao i na tome insistirao u 17. veku isto, kad je bila seoba Srba na sever, a Srbi to nikad nisu htjeli da mu priznaju. On je bio naslednik Ugarske krune i kao takav, a Ugari su imali od početka 13. veka u svojoj kruni da su kraljevi Srbije. To je vezano sa dinastičkim borbama između Vukana i svoje vremeno i Stefana Pravovenčanog. Ali da, to ne treba shvatati bukvalno. Dobro, ali on ima je, čisto da znaju zašto bi jedan Habsburgovski car, posle i 914. i jedan od razloga zašto je Ferdinand izvršen atentat, on je hteo da dođe da pokaže da je on jedini pravi srpski vladar, a ne Karađorđević i za bosanske Srbe i zato je baš na Vidovdan došao da vojne manerve radi u Bosni i Hercegovini. Ništa, čisto sam hteo da imao eto, i titulu kralja Srbije, a nije imao titulu kralja Hrvatske, zato što je Srbija bila istorijska zemlja, a Hrvatska nije. Izvini. U svakom slučaju ovaj, on je preko kralja Ugarske sebi davao pravo da vlada i Hrvatskom. Da, jer je Hrvatska imala neki apstraktan status autonomije, odnosno banovine Hrvatske za koju su se oni parničili stolećima. Ali je dakle suština, da je sve teritorije do Karađorđa su se integrisale u Habsburšku monarhiju i tri puta je Srbija uključivana u Habsburšku monarhiju. To je bilo krajem 17. veka, što je okončano takozvanim Karlovačkim mirom 1699. Primera radi, tada su hrišćanska koalicija, gde su bili važni i Srbi, setimo se grofa Brankovića, sada se ne zapetljavamo, zauzela Skoplje i došla do juga Makedonije. Međutim, tada su došlo do kontraudara Turaka, došli su krimski Tatari, došla su pojačanja iz Azije. I bili su ratovi u Nemačkoj, pa se deo snaga Habsburški tamo krenuo i onda smo imali prvu seobu Srba, pa onda bila drugo oslobođenje 1718. 1742. Tada je Beograd četvrt veka, ili tačnije 24 godine bio pod Austrijom, sve najviše što je na Kalemegdanu napravljeno iz tog perioda, imate kapije Leopolda i tako dalje, i posljednji put je bio 1789. 1793. takozvana Kočina krajina. U tom posljednjem ratu u kojoj su bili fajkori, istakao se i Karađorđe Petrović. Suština... Evo zastave, izvini, ove dve zastave su iz tog rata, a onda je nastala ova treća zastava koja je iza mene. Znači, ove dve zastave su baš iz tog rata u kojem je Karađorđe učestvovao krajem 18. veka. A kako se prezivao kapetan Koče? Kako? Anđelković. E, to nisam znao. Pitam Anđelkovića. Da ne... E, to nisam znao. Hvala ti. Si, Turci su ga proterali srpske trupe iz Srbije, i kad su se oni povukli u Banat, Turci su prešli u Banat, stigli ga i nabili na kolac. Misli, to znaš? Da, znam za to. I tako, sad, koje su, međutim, nismo bili na nultom ishodu. Šta smo mi dobili iz svega ovoga? Prvo, nažalost, kao posljedica te tri seobe, smanjio se broj Srba na Kosovu i Metohiji, u Makedoniji i tako dalje. Međutim, pozitivne stvari, mi smo ojačali srpski element u Panoniji, i drugo, dobili smo autonomiju, ne samo u Habsburškoj monarhiji, to je vojna granica i posle veliko vojvodstvo srpskog novoosnovanog Vojvodine, nego smo dobili Beogradski pašaluk. Beogradski pašaluk je relativno manja teritorija, ona je približno kao polovina uže Srbije, ako ima i toliko. Ide približno do gore Dunava, znači onaj čizma ona je van Beogradskog pašaluka, dakle taj deo istočne Srbije, i ide do Užica i ide do nešto severno od Aleksinca. To je
To je Beogradski pašaluk. Sačekaj, je li bio Paraćin, pošto su one nahije kad su se uključile? Ne mogu da znam. Mislim da je bila Jagodina, ali ne znam da li je bila. Jagodina je bila unutra Beogradskog pašaluka. Jel su one 13 nahije, ono kad su ih dodali? 6 nahije, 833. Da sad ne bi odlazili u velike detalje. Dakle, ukratko, suština, i ovo je veoma važno, završavam zaista za 5 minuta, ali možda čak i za 3 minute. Evo, gledajte o čemu se radi. Mi ne bi uspeli ništa da postignemo. Značajnije je da nije bilo Rusije. To je suština priče. Naime, u tu našu bitku, u prvoj fazi su ustanici, dakle, kada je bio prvi srpski ustanak, se borili samo protiv Dahija, koji su ukinuli našu autonomiju, srpsku. I na taj način i sultan je simpatisao ustanike. Međutim, kad je došla vojska kod Ivankovca, mi smo odbili, Srbi su odbili da je puste tursku vojsku. I tu su se Srbi odmetnuli protiv sultana od tog trenutka. I onda je došla ruska vojska preko istočne Srbije, došla je preko Vlaške i Moldavije i Dunava da nam pomogne. I sad bi bilo dugačko da prepričavamo, ali kada je Napoleon udario na Rusiju 1812. Došao je do Bukureštanskog sporazuma. U tački 8 Bukureštanskog sporazuma se kaže da je Porta obavezna da da Srbiji široku, veoma široku autonomiju. Iako je Porta ugušila 1813. u novembru srpski ustanak, ta međunarodna obaveza ostala važna, jer je Rusija pobedila u ratu s Napoleonom i onda je 1815. u Beču, a išao je protiv Mateja tamo da moli kad je bio Bečki kongres, bili su Meternih, ruski car Aleksandar i sada ne idemo, pruski kralj i tako, da se ispuni tačka 8. I onda sada ne idemo dalje, Srbi su se bunili, bila je Hadži Prodanova buna, već 1814. i 1815. je bio Takovski ustanak. Kao tekovina Takovskog ustanka je bio sporazum sa Maraši Ali Pašom. Dakle, mi smo imali međunarodnu obavezu Turske da nam da široku autonomiju, koja je garantovana Bukureštanski sporazum. A imali smo i od ranije obavezu Turske da Beogradski pašaluk ima autonomiju. Znači, mi smo imali dve karte, a Turci su nas prodavali kao roblje posle 1814. Zato ja mislim da Milošu i nije bilo teško da posle početnog uspeha kod Ljubića motiviše sultana sa ove dve karte. Jer on računao šta i da pobedi slučajno, opet velike sile će reći da se vrati Beogradski pašaluk i to znatno proširen stepen autonomije Bukureštanskim ugovorom, tačkom 8. Tako da nije to sve bilo kao što bi Darko Bradović i Darko Trifunović tumačili istoriju. Oni namerno preskaču ulogu Rusije u tim faktorima. A najvažniji događaj, znači Miloš jeste čekao, Miloš jeste ubio Karađorđa, kad je on teo da sve to ruši i da pravi ustanak. Međutim, ključni događaj je bio 1826. To je sporazum, Ekermanski sporazum, u kojem se Turska obavezuje, odnosno Ekermanske konvencije, to je jedno mesto gde su došlo do sporazuma između Otomanske imperije i Ruske carevine, gde je tačkom 5 je proširena i jasno definisana srpska unutrašnja autonomija koja je išla do stepena unutrašnje nezavisnosti. To je Akermanska konvencija. I najzad, pošto Turci ništa neće da poštuju bez sile, pošto oni to nisu hteli da ispune i mnogo što šta, i grčku nezavisnost, udarila je ruska vojska i katastrofalno porazila Turke, došlo je do Jedrenskog mira 1828. I Turci su se, odnosno 29. Turci su se obavezali u decembru da daju ustav, odnosno međunarodni garant da Srbija uživa široku unutrašnju autonomiju sa elementima unutrašnje nezavisnosti. Međutim, trebalo je godinu dana da do toga dođe i to je pročitano prvo na turskom, a onda dva dana kasnije na srpskom, na Tašmajdenu od predstavnika, odnosno tu je radio evropski komesar, ajde da se tako kažem, rumelijski Bekverbeg. Pošto je bio Bekverbeg za Severnu Afriku, Bekverbeg za Aziju, bio je Bekverbeg za Evropu. I on je bio jedna vrsta popečatelja, ministra Otomanske imperije za Evropu, dakle mi smo spadali u Evropu,
I time Srbija i dobija i od Turske garantovanu, to je bilo Hatišerif 1830. Međutim, oni su pokušali da nam ukradu. Znači, ono, laže ko Turčin. Znači, ništa neće ti da do kraja šest nahija, koje su nam bile sastavni deo Slobodne Srbije. To su četiri nahije u istočnoj Srbiji, dakle sve, čitava ona kraj, Negotin, Đerdap, Kladovo, sve to, plus Tršić, vamo dakle, ima, da se ispravi granica na Drini, sve do iza Užica. Sve to bila u ovoj Srbija. I mi smo to dobili 1833. Ima scena u Nadrini Ćuprija, gde kaže da su došli 1830. Iz graničari iz Srbije da udare kočiće i granicu prema Višegradu, međutim nisu im dali turski predstavnici i tri godine posle toga oni dolaze i tu je granica. E sad, ono što nije zaokruženo, da budemo potpuno nezavisni, jeste kvantitativna i kvalitativna komponenta. Kvantitativna komponenta u okviru tih granica, Turci su zadržali šest ili sedam baza. Te baze su bile Kalemegdan do Pariske ulice. Znači, Kalemegdanski park i Kalemegdanska tvrđava su bili kao baza turskog garnizona. I tu je bio turski garnizon i nešto njihovih porodica od oficira je živelo tu. A ovo je bio Beogradska varoš. Akcenat Beogradski varoš je bio stari grad Dorćol, Jevremenova, Jovanova, Strahinjića, Bana, ovi knez Mihajlova, sve taj pojas, već Taš Majdan je bio periferija. Da, Taš Majdan je bio periferija, a ovo je... Izvini, tu bilo i groblje ovde kod Skupštine grada Beograda. Izvini što te prekidam, samo izvoli. Sad tu prave Kinezi garažu, jedno od najvećih proklestava kad vi na groblje, iskopate groblje i napraviti nešto. Kažu i da je Skupština Srbije sad napravljena delomično na zemljištu groblja i stvarno je, evo, mnoge stvari su i tragične vezane sa njom. Ali zašto je to? To je groblje bilo i u rimsko doba, to je najstarije beogradsko groblje, mi smo dozvolili sada da ga prekupaju zbog jedne garaže, kako se odnosimo prema svom istorijskom pamćenju. Evo, ljudi koji su to prolazili mogli su da vide da još zidovi postoje rimski i da postoji... A gde je ta garaža? Odmah ovo parkić mali ispred Skupštine u Kosovskoj kad kreneš... ono što kopaju, šta je to? A tu hoće garažu pozemnu, a tu ti iskupali su najstarije groblje. Slušaj, to je sumanuto. Tu je bilo rimsko groblje, pa je bilo malo tursko groblje, ali glavno je bilo na Tašmajdenu, zato što i valjda su i Turci shvativši da ne trebaju da raskopavaju rimsko groblje, nisu hteli, jer su ipak vodili računa, groblje se ne diraju. Pomerili su se dalje, jer Tašmajden je relativno tu blizu. Sad tu ja gledam Rupčaga neka... A to je u stvari, i pronašli su i rimske građevine i pronašli su groblje. A čekaj, a zašto je ta garaža? Za pozemne za budžovane ove kad dođu? Teli su i tržni centar, pa su kao odustali, pa će da naprave ipak gore park, ali dole garaža, ali oni su raskupali groblje. Čovječe, to je sumanuto. A to je strašno. Da ti park koji postoji stolećima pored u centru grada, on je pored nacionalne skupštine. Da, odmah. I da taj deo gde su generacije šetale, sedele na klupi, šetale kućne ljubimce, ja se čudim, jer kažem, opet Vesić ima neke fiks ideje, pa to je neverovatno. Prodali Kinezima, ja sam rekao i Kinezima u jednom izveštaju sa lice terena, kako bi bilo Kinezima da Srbi tako u Pekingu kopaju i da će prokletstvo... A samo Kinezi, ako neko sluši iz kineske ambasade, a nije znao, vi ste na sebe bacili prokletstvo veliko, sami Kinezi, ja sam čitao u tradiciji kineskoj, se smatra da je jedno od najgorih prokletstva kad vi raskopate groblje. Znači, posmrtne, pošto oni tamo spaljuju drugačije nego kod nas, ali ono mesto koje je za pokojnike. Znači, oni su sebi bacili kletvu, a pogotovo svi Srbi koji su učestvovali u tom projektu, bacili su prokletstvo koje će trajati generacijama. Ali izvini, zašto je to? To je bila granica i rimskog Beograda, a samim time
i Beograda, što si te, ima one četiri kapije, si je rekao koje su... Pa, nisam te joj toliko da idem... A dobro, ali nije loše ih spomenuti. Misliš vide, u tursko vreme? U turskom. Demir kapije? Ne, Vidinska kapije, Vitinska, koja je bila negde gde je crkva Aleksandra Nevskog. Aha. Najveća kapija je bila Carigradska kapija, Stambol kapija, koja je bila negde kod Trga Republike i pozorište na Terazijama. Tu je otprilike bila. Onda Pop Lukina ulica gde je bila, tu je bila Savska kapija i ova poslednja je, uvek zaboravim koja je, ona dole, ona je na Sava Mali bila, gde su dolazili iz pravca Šabca, nije Šabačka kapija, ali ne zaboravio sam kako je četvrti naziv. A to znači da, da su Turci, da su Srbi rasturili tursku tvrđavu i da ostao samo Kalemegdan? Da, tu su četiri kapije bile, inače Srbi kad su ušli u tursku tvrđavu, skoro sam čitao baš osvajanje Beogradske tvrđave i kompanije Dara, ali kako su osvojili? Oni su u stvari, bile su dva prodora. Prodor radi te Šabačke, nazovimo... To je bilo 1806. u decembru. Banja Lučka kapija, tako da se zvala. Iz pravca Šabce se dolazila drumom. Ta nije, Savska je bila zanimljiva u Popskoj, a nije u Pop Lukinoj se zvala. Više to ne znam. E, dobro, nevezano. Srbi su diverzanskom akcijom preko vode do upali... Lagume, jeste. Lagume, upali su tu kod, ajde, te Šabačke kapije, a onda kad su, tu su prvi prodor napravili. A kad su tu napravili prodor, glavni udar je bio u stvari na Savskoj kapiji ovde u Pop Lukinoj ulici, tu su na razbili, isto su upali Vasa Čarapić i onda su, to je bilo ono odlučujuće, za dalje upad u samu grad, sam grad Beograd, u samu gradsku čaršiju i nisu uspeli u tvrđavu. San Kalemegdanska tvrđava nije pala, to znaš da je... Da, da, to znam. Da dugo nije pala, ali su tako uspeli da osvoje grad, znači prvo malo diverzanske akcije, a onda glavni... Ima ona film Pesma sa Kumbare. E, a to. I, a na kraju je car Stambol kapija je bila najveća i tu je, zato ja se šalim, pošto sam u Lešanima imao kuću, kad me pitaju u odnosu na moj posao, kaže to je najlekše kako se dolazite, samo idete pravo pa levo, odnosno Smederevski drum je, dragi gledalci, Carigradski drum nekadašnji. Jer Smederevo je bila glavna u stvari luka na Beograd u tursko doba i Carigradski drum moje je išao... skromno mišljenje da je Smederevski drum posle, kad sam crto Beograd, ovaj, vezano za industriju, bulevar Kralja Aleksandra. A da, a u produžetku je Smederevski put. Jel, yes. to je, on se i zove u Grodskoj se posle... Jel, kako se zove? U Beogradu je bulevar Kralja Aleksandra, pa Smederevski put, pa u Grodskoj opet se zove bulevar Kralja Aleksandra. Jel, ko je, u Smederevu je bila glavna luka, u stvari znaš da je Sandžak bio prvi u Smederevu, pa Beo. Smederevo je bio, put je išao od Carigrada do Smedereva, a onda je krak išao za Beograd. I onda se zvao zato i... I onda direktno vi, u stvari, izvinite, iz Grodske, direktno idete pravo, nemate skretenje ni levo ni desno, sve do doma vojske Jugoslavije, odnosno doma omladine. Sve vreme je pravo put taj. A onaj je put kod Save, tu sam isto crtao, ali ja sam crtao Beogradu od kraja 19. veka, gde bulevar Vojvode Mišića, to je takozvani žitni drum. To je taj put što se spuštao, što sam ti rekao, ala Savski i onda je udarao na Pop Lukinu. To je taj Savski. E, udarao na Pop Lukinu. Jer on je jednog dela, ne znam zašto, a ovaj, uvijek zaboravim, da li je Banja Lučka kapa, nešto tamo, Šabačka, ne znam. Dobro. Kapija, kako se zvala, koja je bila na samoj obali Save, gde je Sava Mala. Tu je bila i tu je u stvari bilo glavno pristanište. Jeste, jeste, tu je. Moje stvar što sam ja crtao Beograd od kraja 19. veka, dakle. I tako da te prethodne mape Beograda mi nisu poznate, ali Beograd je stvarno do, u tursko vreme bio relativno mali, on imao 5000, ne znam koliko je imao, nije to bio veliki grad. A Dorčel je bio glavni centar donji. Da, da, sad mi onda pada, to je to, ova prema Savi, znači Šabačka ta kapija nazovimo, stvarno sam je zaboravio, ona je u stvari bila luka i nije bila ni put u stvari. Savski drumom, što ti kažeš, on je udarao na Pop Lukinu, Carigradski drum je udarao na Stambol kapiju kod pozorišta, a iz Vidina
Znači, iz Dunava put je udarao kod Aleksandra Nevskog. I to, tači, je, tači, i to i jeste normalno. A zašto četiri kapije? Tri druma se ulivaju, četvrta je Luka. Tačno, tačno, baš tako. Baš tako. Dakle, ono što je bitno za nas ovde da podvučemo, da je nakon 1833. granice su bile zaokružene, sem da je iznutra bilo 6-7 turskih baze. Jedna je bila kao Megdan, jedna je bila Smederevo, jedna je bila Soko kod Užica, jedna je bila kod Šapca. To su bile baze koje su zapravo govorile da Turska, iako je dala Srbiji ozbiljnu unutrašnju nezavisnost, ipak drži baze prema Habsburškoj monarhiji i da taj način čuva neki suverenitet. E sad, Srbija je bila ograničena još sa nekoliko faktora. Ona nije smela da ima ambasade i poslanstva u inostranstvu, nije smela da... Izvini, a je li imala pravo na konzulat? Kako je, vidi, kad se pojavljaju strani konzul? Ovako, mi nismo imali pravo da imamo diplomatska predstavništva u inostranstvu. Aha. Ali su kod nas bila strana predstavništva. E, to su oni konzuli. I kada je bilo to bombardovanje, e sad, to je tako bilo i mi smo došli do tog stepena. Imali smo čak i vojsku, takozvanu stajaću vojsku, ali nismo imali da mladići služe vojnu vojsku, znači nismo imali narodnu vojsku. I onda svaka vladar je proširivao te nadležnosti, ali sada nemamo vremena o tome da pričamo, jesmo na 1835. kada smo dobili ustav. To je Sretenski ustav. Sretenskom ustavu je prethodila Miletina buna. To je bila buna protiv kneza Miloša, jer je on odugovlačio da zaokruži neku vrstu parlamenta, odnosno bila je Narodna skupština, bili su popečatelji, imali smo pet ministarstava, ministar vojske je bio, pazi, mi smo imali ministra vojnog, to je bio Toma Vučić Perišić, onda je bio Dimitrije Davidović, on je bio ministar inostranih dela, i sada ne nabrajam ministar ekonomije, ko je sve bio ministar pravosuđa i tako dalje. Dakle, mi smo čak i pod knezom Milošem u toj najranijoj fazi koja je bila apsolutistička, govorim posle 1829. godine, imali vladu. Imali smo ministre, imali smo skupštinu. Ali je knez Miloš to držao kako se njemu ćefne, zato je izbila Miletina buna i onda mi dobijamo ustav. To je Sretenski ustav, sad nemamo vremena da pričamo dalje o tome da sile koje su bile nosioci poretka u Evropi, to su bile, ali samo da, pa ću da završim time, da je Jedrenskim mirom, .6, potvrđena unutrašnja nezavisnost Srbije. Tako da, kad se kaže mudra Miloševa politika, mora se znati da je on oslanjao se na Rusiju u manjoj meri, na neke druge sile, ali da smo mi preko pobede ruskog oružja 1815. nad Napoleonom i 1829. nad Otomanskom imperijom zaokružili našu nezavisnost, koja će biti potvrđena, da paradoks bude, ako izuzmemo incidente na Čukur Česmi, kada je bombardovan Beograd poslednji put, 1862. i kada su Turci morali da isele Soko kod Užica, tvrđavu, i još jednu tvrđavu, mislim da je Ada Kale, ostrvo, ostalo je još pet baza, čije imena možete pročitati na spomeniku knezu Mihajlovu, kao je Megdan, Kladovo, Smederevo i tako dalje. I da je 1867. su uručeni ključevi grada Beograda, odnosno ključevi Kamajdanske tvrđave, čime je Srbija zaokružila svoju nezavisnost, osim što je formalno u međunarodnim krugovima ona bila pod ingerencijom Otomanske imperije. Međutim, ovo poslednje je toliko formalno da ću navesti, recimo, da kada je Velika Britanija 1883. pripojila Egipat, da je formalno Egipat sve do objave rata Velike Britanije Turskoj 1914. formalno priznavao vlast sultana. A to nikakve nije imalo veze. Recimo, Bugarska je sve do 1908. bila pod sultanom. Iako to nikakve veze nije imalo u stvarnosti. Pa onda Bosna i Hercegovina je sve do 1908. pripadala Otomanskoj imperiji. A tamo je bila Austro-Ugarska. Znaš?
od 1878. Tako da mi može se reći da imamo od, pa mi smo faktički nezavisni od 1804. sa prekidom novembar 1813. februar 1815. Dakle, tad su nas pokorili i tad je bila ta odmazda, a da smo posle toga imali unutrašnju nezavisnost, koja je 1830. udaren pečat na nju, a od 33. smo prošireni, a od 1862. deo ovih baza i poslednja 1867. su došle u naše ruke. Tako da iz ovoga se može videti da je Srbija etapno dobijala nezavisnost. Naravno, posle 1878. ona je međunarodno priznata u punom smislu i dobili smo četiri oblasti, to su Niš, Pirot, Vranje, Leskovac i ova peta je Prokuplje. A 1912. smo dobili Rašku oblast, Kosovo i Metohiju, da bi 1918. dobili dve opštine. Staru Srbiju, Makedoniju. Da, da, naravno, samo što one više nisu u našem sastavu. Da, ali ti si zaboravio da smo ih tada dobili. Da, da, jeste. I 1918. smo dobili Bosilegrad i Dimitrovgrad. Sa Vojvodinu. E, a teo sam samo da ispravku, evo pogledao sam, u stvari Pop Lukinu se zvala Varoš Kapije, a Savska ipak i Kapije, ona najdolja. Bila što se ulazilo dole u Sava Maloj, Savska, znači pogrešio sam, ali eto, Varoš Kapija je ta bila u Pop Lukinu, ali jeste ovaj put što si ti rekao koji je išao, što je Ibarska magistrala u stvari je neka vrsta nastavka tog puta. Teo bih samo oko državnosti da dodam oko ove zastave, pošto je ovaj advokat Stojković nosi onu zastavu a la francusku kao sretinsku i govorio kako hoće da zameni današnju zastavu sa tom. Čovjek koji je najveći rusofob ne zna da nosi u stvari rusku zastavu. O čemu se radi? A sve što sam rekao možete i da pogledate u Nebojšini kuli, imate tamo i primjer te srpske zastave. Naime, prva srpska zastava kad su Srbi, osim ove, kad je Miloš hteo, zato što je ova zastava ipak važila kao Karađorđeva zastava, Miloš je hteo da ipak imamo u Srbi svoju zastavu i onda je uzeo, hteo, verovali ili ne, rusku zastavu, u kom smislu. Jedna od zastava koju su Rusi imali jeste bila crveno-bela-plava boja, koju je Petar Veliki prvi put u 18. veku uzeo. Ta zastavu kao da bude zastava Kneževine Srbije. Ali Austrijska monarhija, iako je u tom trenutku imala odlične odnose sa Ruskom carevinom u okviru Svete alijanse, nije želela rusku zastavu na Dunavu, pogotovo prema granici sa Turskom, i tražila je od Srbije, odnosno kneza Miloša, da je promeni. I onda je knez šta je uradio? Rusku zastavu je okrenuo naopako. I zato Slovenci imaju rusku zastavu isto, a mi Srbi zato imamo ko rusku, ali je okrenuta naopako. Uzeo je, okrenuo je naopako rusku zastavu, odnosno ruska pomorska zastava je bila belo-plavo-crveno, a on je uzeo pa je zaokrenuo crveno-plavo-belo da bi bila na lađama srpskim kao ruska zastava, samo zaokrenuta. Čisto da znate odakle nama crveno-plavo-belo, opet i to okrenuta ruska zastava, ali i crveno-belo-plavo je ruska zastava koja je bila jedno vreme upotrebi od vremena Petra Velikog. A ta posljednji put kao srpska zastava koja se koristi crveno-belo-plavo imate 1846. ili 1848. zaboravio sam tačno, o te dve godine jedna je sigurno, u Savobranitelji su je koristili i bila je u Beogradu stavljena kao zvanična zastava Srbije, pa je na granici na to, pošto su Srbi imali u to vreme i pravo da skupljaju carine, odatle su i mnogi srpski trgovci napravili bogatstvo da skupljaju carine, e na carini toj srpskoj stajala ta zastava, imate, kažem, u Nebojšinoj kuli celu tu priču pogledajte kad odete tamo i nacrtana ta zastava, ali ona bila znači poslednji put u upotrebi 1868. ajde, posle toga više nije bila u upotrebi, nije tačno da nije bila, da je bila samo 1835. To govori o tome da nemojte da reagujete na prvu loptu, a i drugo,
I kad ovi rusofobi hoće da nas otrgnu od Rusa, opet se vraćaju sa Rusima, jer stvarno moderna srpska država bez Rusije ne postoji. Da, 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 naravno. To je istorijska činjenica, vi možete da se slažete sa ili ne slažete se, na primjer, sa unutrašnjim politikom kako vodi Putin ili spoljnom, ali ruska spoljna politika, kada je u pitanju su srpski državni nacionalni interese, skoro 100% se uve poklapalo. Govorim ruska, ne govorim sovjetska, jer Sovjetski savez nije Rusije, kao što Jugoslavije nije Srbije. Nije ni čudo zašto je Putin u svom govoru u velikom intervju koji je dao Carlsonu spomenuo samo Srbiju i Srbe. Povezani smo u tom smislu, a o rusofobiji i rusofili pogledajte i na kanalu Centra. Govorili su lepo Čedomir Antić, Vladimir Glišić i Dragomir Anđelković. Čedomir i Dragomir su i istoričari, Glišić je pravnik. Imali su svoju tribinu, pogledajte više, ima tu zanimljivih stvari da se pogleda vezano. Niše, ja bi taj deo oko državne tradicije srpske završio, je li imaš još nešto da dodaš, pa, da krenemo na novoj temi? Mislim da je ovo što sam naveo veoma važno, ali da bi zaokružio priču, moram da navedem još dva detalja koja govore o ulozi Rusije u našoj istoriji. Prvi detalj je kada smo objavili rat Otomanskoj imperiji 1876. i veliki deo oficirskog kora u naše vojske je bio od Rusa, a načelnik generalštaba je bio general Černajev. Posle početnog velikog uspeha kod Šumatovca, gde smo pobedili Turke, dakle, kad dođete u kafanu Šumatovac, znate da je to briljantna pobeda srpske vojske nad Turcima. Poraženi smo kod Đunisa i Turci su krenuli ka severu, ka Beogradu, i Rusija je intervenisala i došlo je do primirja status quo, dakle, nismo izgubili teritorije. A onda je sledeće godine objavila rat Rusija Turskoj i zahvaljujući pobedi Rusije, mi smo se uključili pri kraju u taj rat. Sad nemam vremena da objašnjavam da je Milan okvevao kad je ruskom caru bilo najpotrebnije kod Plevne na planini Balkan da srpska vojska udari. On je okvevao i mi smo ušli u rat kad su oni već došli u predgrađe Carigrada. Mislim, to su prosto istorijske činjenice. I onda smo napredovali brzo i lako, zauzeli smo Niš, Pirot, Franje, došli smo na doma Kosovske Mitrovice i tako dalje. I tada je Milan rekao, ako mi oni budu tražili, mislim da se sad ne obraćam. Dobro, ali dobro da objasniš znači, kontekst. Važno je da smo se mi uključili u rat kad je Turska prsnula od ruske i rumunske vojske. Rumunska vojska je bila slaba, ali je isto tako bila u ratu i naravno Crna Gora nije izašla iz rata. Svo vreme ušla je sa nama, a rat je započeo zbog bosansko-hercegovačkih ustanika. Drugim rečima, zbog Srba počeo rat, Rusi se uključili, mi se izvukli iz rata, Rusi dobili rat, jeste. Mi se uključili i onda se pitamo zašto su oni sanstefanski mir u Bugarskoj. Crna Gora i bosansko-hercegovački ustanici su se tukli svo vreme i Crna Gora je zabeležila dve briljantne pobede, prvu sa hercegovačkim ustanicima, to je čuvena pobeda na Vučem dolu, i druga prema Podgorici gde su potukli Arbanase i Turke, i to je čuvena bitka na Fundini. Naravno, Crnoj Gori bilo mnogo lakše u tim planinama da se bori nego Srbiji u dolini Morave, ali to je jedna istina. Druga važna stvar jeste ultimatum koji smo dobili i da je Rusija tada ušla u svetski rat, a nije bila spremna za rat. To je bilo 1914. Prema tome, ako ne uzmemo u obzir, ili zaista poslednje što ću reći, da kada se nisu mogli složiti, mislim da je bio Gusev, ministar spoljnih poslova Bugarske, i Milovan Milovanović oko demarkacione linije u Makedoniji, oni su rekli da arbitrira ruski car u slučaju spora, a ruski car ništa nije znao o tome, ali hoću da kažem, u tako napeta pitanja razgraničenja Srbije i Bugarske, da su jedni i drugi prihvatili da ako ne mogu da se dogovore, da arbitrira ruski car. To sve govori o neverovatnom ugledu koji je imao na slovenske i pravoslavne narode Rusija i ruski car. Znači, to prosto nije preterivanje, jer ako su Srbi i Bugari imali rivalitet i vrlo ozbiljan, a jedni i drugi prihvatili da arbitrira ruski car, pazite, koji ništa nije znao o tim planovima, ali da je on neprikosnoveni autoritet za njih,
E, onda možemo da razumemo kakva je bila uloga Rusije i kakva je bila čast za porodicu Karađorđević, da je jedan veliki knez, a to je brat od strica ruskog cara, ovaj veliki knez oženio rođenu sestru Jelenu Aleksandra i Đorđa Karađorđevića ili ćerku Petra Karađorđevića. To je bila neviđena čast, isto kao što je neviđena čast da je Aleksandar Karađorđević pre nego što je postavljen za regenta, dakle još kao mladi princ, ali iz vladajuće dinastije, dakle posle 903. otišao u Peterburg, u Pažerski korpus, da se tamo obrazuje. Dakle, čak i Đorđe je imao rusko obrazovanje. To govori koliko smo cenili carsku Rusiju, koliko je ona bila značajna i kada je izvršena februarska revolucija, a imate scenu u vreme smrti, to je jedno od najboljih dela koje sam pročitao u životu. Dakle, mi možda mislimo o Dobrici Ćosiću, šta god hoćemo, ali da jedan čovjek napiše u 4 toma, ja se sećam, imao sam 19-20 godina kad sam čitao, to je nezaboravna 4 toma, to bi svima preporučio Vreme smrti, to je možda najbolje njegovo delo u životu, imaju Koreni, imaju Daleko je sunce, ali mislim da je Vreme smrti 4 toma i sramota je da to nije ekranizovano. Jer, pazi, kada je srpska vojska bila pritisnuta da se povlači s Kosova i Metohije preko Crne Gore i Severne Albanije ka moru, onda mi smo došli do mora iscrpljeni i tu su čekali italijanski i drugi brodovi koji nisu odmah intervenisali da pomognu, nisu imali dovoljno hrane i nisu imali naređenje gde da nas transport, šta da rade kad su tu bile podmornice Habsburške monarhije. Onda je Nikola Pašić rekao našem ambasadoru u Sankt Peterburgu, Spalajkoviću, da klekne pred ruskog cara i da ga moli za pomoć. Tako da, kada je izvršena revolucija februarska, nova privremena vlada je apsolutno stala na podršci Srbiji i Crnoj Gori. To mora da se kaže, isto kao što mora da se kaže da je Lenin, bez obzira ko šta misli o njemu, podržao ratne ciljeve Antante da se obnovi srpska državnost. Dakle, smatrao je potpuno legitimnim da kada se završi taj imperialistički rat, da Srbija kao žrtva treba da bude obnovljena. Druga stvar je što su bolševici u razradi tih ideja došli do zaključka da jedina šansa je da potpišu separatni mir sa Nemačkom, jer je Nemačka toliko duboko prodirala u građanskim ratom za okupljenu rusku carevinu. Sad nemamo vremena da opisujemo kako je došlo do Brest-Litovskog mira, ali da se sad ne zaplićemo, i samo bih završio sa time da je Kraljevina Jugoslavija, odnosno država Srba, Hrvata i Slovenaca, bila jedina država na svetu koja je priznala legitimitet Kolčakove Bele Rusije. Pogledajte 3 toma koje sam objavio, Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i Sovjetska Rusija 1917-1929, pa onda imate Kraljevina Jugoslavija i SSR 1929-1935 i 3. tom 1935-1943, možda nađete te, to su trotomna, verovatno najznačajnija dela koja sam napisao u životu 3 toma, vidjet ćete zaplete koji su bili. I čak jedna neverovatna situacija da kad je nestala carska Rusija, da je jedino u Beogradu na svetu. Ovde, preko puta ruskog doma, tu negde gde je porodilište, bilo rusko poslanstvo. I tu je bio dvoglavi carski orao. A to je bilo, nije bilo gore prema dvoru. Pazi, ja sam to tako rekonstruisao na osnovu... Ne, pitam ti zato što ne znam. Ja draga. Sam pokušao da rekonstruišem na osnovu zapisnika. Znači, ipak dao dole, a ne gore. Na osnovu zapisnika koje sam imao. Da. Tamo gde se nalazi ruski dom je bila zgrada za koju je odobrena carska Rusija pare da bude kulturni ruski centar u Beogradu. Da, to je jedna... da tako kažem, tekovina, koliko sam razumeo, preko puta nje, jer je to sve bilo pobrđe, neravno, se nalazio rusko poslanstvo. Ako nisam pobrkao da je rusko poslanstvo iza. Na zašto mislim? Zato što
kad je podignuo spomenik caru Nikolaju drugom, znaš da je Srbin info... E onda toga. Iza. Znam da je zemljište, zato da je spomenik pripada ruskoj državi, a znaš iz one priče kad su čekali telegram za prvi svjetski rat, da je prelazili su ulicu da bi išao... Onda je tu. Ja to znam je, da je preko puta, ali sam ali pomislio... Ja mislim da gore. Da, da, u ja mislim gore. Tačno, onda je iza bilo... Iza bilo moguće pa, da je ne, sad da je porodiliš i to bilo zemljište, ali ne ono što, znam. Ono što, to je bilo dosta veliki plac. Dosta veliki gore. Plac koji je pripadao Ruskoj carevini i onda je država Srba, Hrvata i Slovenaca to tretirala kao moguću rusku zadužbinu. To je bilo dosta velika teritorija. Kao što vidimo, ona je neravna. Znači, ti kad se spuštaš iz ulice srpskih vladara do ruskog doma, ti ideš iza, imaju 3-4 stepenice gde ideš, ali sve to neravno. I sve neravno. To pripada sad ruskoj državi. U stvari, da se razumemo, čitav Beograd, gde god se nalazimo, sem onog dela uz Savu i Dunav, je prilično neravan. Ne. A to ne znam koliko imamo brda, preko 10 brda. Imamo, neverovatno. Neki 14 brda, 15. Jeste, imamo Lekino brdo, Kanarevo brdo, Branovo brdo, Čukarička padina i sada ne idemo. Ali sve u svemu, naša istorija je neizostavno vezana za Rusiju, ali smo imali saradnju, naročito intenzivnu sa Francuskom, onda imali smo sa Habsburškom monarhijom, koja nas je bukvalno davila, ona je bila tu u Zemunu, u Pančevu, okruživala nas je, naša je bila Ada Ciganovija ostrvo i mislim da je nama pripadalo veliko ratno ostrvo, je li tako? Ne, Austrijskoj, kako misliš nama, Austrijskoj monarhiji je pripadalo... Veliko, a onda je nama Ada Ciganovija pripadala. E, moguće, znam zato... Sigurno, tu je bila vojska. Polska. Zato što znam iz turskog doba da su Austrijanci odatle radili desant na Beograd. Dobro, ovo je onda... Ili, niko nije kontrolisao, ali znam da je čak i onaj neuspe, malo ljudi znaju za vreme tih austro-turskih ratova krajem 19. veka, za vreme Josipa I. Habsburg, bilo je tada pokušaj da u stvari Beograd je pao kratko, tri puta su uzimali Austrijanci. Da, kratko je bio, to je posljednji put bio. To je bilo 1789 i 1793. To je kočina Krajine. Krajine, tada kad je pao, Frajkori, da, pao da. Je tako što je desant i išao sa ratnog ostrava. I kraj, mislim, odatle su te, tu su se sakrili za te čamci, Šekaščeš. Jeste, kako... Austrija je država i veliko ratno i malo ratno ostrovo, jeste. Tako da, u stvari, ljudi, pogledajte karte, Veliko ratno ostrvo je sad šumom. A moguće da je NDH država Veliko ratno ostrvo? Pitam. E, ne znam ko je NDH. To je vrlo... E, ne, moguće, zato što prema Banatu, znaš da je to, su Nemci držali onu Banacu ceo držali, a tamo je preko puta Banat, pa je... A to je pripadalo Nedićevoj Srbiji. Srbiji. Formalno je Banat pripadao Nedićevoj Srbiji, isto kao Kosovska Mitrovica. Mitrovica, ali je bilo pod nemačkom direktnom upravom Banat, pa je moguće da su oni držali Veliko ratno ostrovo. Ali Novi Beograd i zato je ovaj Sajmiše logor NDH bio. A tu je bilo, Sajmiše bilo na teritoriji NDH. Tako, pravo se, onda je Veliko ratno ostrovo vezano za Banat i to su držali onda Nedić i Volksdeutscheri, ono su pripadalo formalno između dva svjetska rata, pogledajte slike, nije bilo nikakvih šuma, bila je pusta, to je bila, te čak i blokove tu da grade. Između dva svjetska rata ovako je bilo razgraničenje. Istočna Bosna i zapadna Srbija je bila Drinska banovina sa centrom u Sarajevu. A Dunavska banovina je obuhvatala Vojvodinu, celu plus Baranju, plus veći deo Srema, obuhvatala i Vinkovce. I njen centar je bio u Novom Sadu. Da. A u Novom Sadu, a ovo je bila Moravska banovina sa centrom u Nišu, da bi Beograd, Zemun i Pančevo bila posebna administrativna jedinica uprava grada Beograda. Da, kao što je Vašingtonski distrikt. Ne, nego sam teo da kažem slike kad pogledate. Veliko ratno ostrvo je pošumljeno tek posle Drugog svjetskog rata. Pre toga je bila pustoš. Oni su teli čak da grade tamo neke stambene objekte ili industrijske, ne sećam se. Pogledaj, znam da je bilo Stojedinović i ovi, jer Novi Beograd počeo da se gradi za vreme Stojedinović, u stvari desa. A znaš da je tu najveća ekološka oaza? E, sad i jeste. Jeste. A inače,
Pošto je to, kad pogledate iz turskog vremena, ajde pa da prenađemo na novu temu, u stvari Veliko ratno ostrvo i dan danas, to su dva ili tri manja ostrva koji su, jel imate ove rečice, kanale koje prolaze, i koji su se vremenom, kako se taložio taj mulj, stvarali jedno ostrvo. I onda je to dugo bila, prvo su Turci koristili protiv Ugarske u ratovima, a posle Austrije protiv Turske kao neka baza za flotu rečnu koji bi, one koji bi napadao Beograd, koristio kao odskočnu dasku, odnosno koji je iz Beograda napadao za Srem i Banat kao odskočnu dasku za svoje invazije. Ste mogli lako da privežete brodove u te kanale. Pogledajte mape. Nego ajde da krenemo. Sada kažem čajnu načernicu kad sam pisao, to bi bio diplomski iz na ekonomskom fakultetu Podunavlje SRJ, tada je bio SRJ kao ekonomska regija. Pošto se Dunav kao velika vodena masa ledi samo jednom u 7 godina, a zbog otopljavanja jednom u 14 godina, znači ti kad gledaš mapu kad je sve zaleđeno, samo Dunav ide kao arterija, onda veliki deo ptica i drugih životinja, ali pre svega ptica, ne ide više na Skadarsko jezero zimi, na jug, nego dolazi tu. I tako da su tu velike ekološke zajednice na velikom i malom ratnom ostrvu i neviđene endemske vrste koje su zaštićene brojnim evropskim zakonima. Eto, to je samo isto to. I ploča Beograda inače. Da, jeste. Malo ljudi znaju. Čudi me da ova ekipa, Vesić i ovi, ni na to nisu udarili. Ne, udarili su pa su se povrali. Ali inače to je i ploča Beograda, nego i ova pandemija došla pa je onda malo to zbog ploča Beograda su zaustavili, ali oni nameravaju to. Nego ajde da otvorimo ovu temu koja je slična tome. Evo, javljaju alo, režimski novinec, zato sam ih kupio, inače ih ne kupujem. Imamo govor Aleksandra Vučića u Nišu, juče povodom dana državnosti, kaže vreme je da se ujedinimo i odbranimo Srbiju od onih što bi da je sruše. To je predsednik je, Vučić je prisustvo prikazu naoružanje vojske Srbije, govorio o pokretu za narod i državu, znači opet aktualizuje priču o pokretu za narod i državu, pretpostavljam da su mu zavetnici prvi kandidati koje će uključiti i sve one ostale koji su na njegovoj listi izbornoj. To samo govori koliko je njegova vlast ipak se klimava i da je sve ovo što je on na vlasti posljedice izbornih izbornih nepravilnosti. Između ostalog je rekao, mislim da je krajnje vreme, da je i pravo najbolje vreme za formiranje jednog širokog narodnog pokreta, pred nama su, nama nisu laka vremena, ovo su sudbonosna vremena i za Evropu i za svet, mi moramo da ujedinimo sve snage svih ljudi koji žele dobro u Srbiji, bez obzira na njihova ne uvek istovetna mišljenja po različitim pitanjima i to je moj pokušaj da pronađemo najbolji odgovor za sve one koji bi spolje iznutra i na svaki drugi način da sruše Srbiju. O čemu se radi? Kad bi neko ovako pročitao van bilo kakvog konteksta, a vidite koliko je opasno čitati nešto istorijski van konteksta, govorim i to kad si ti nadovezao ovu priču oko San Stefanskog mira, kad su Rusi podržali Bugarsku i kad se ne zna kontekst, sve. Rekao bi čovek, ovo je stvarno, Srbe udaraju na Kosovo i Metohiji, problem sa Republikom Srpskom, i dalje traje progon Srba u Hrvatskoj, Dalmaciji, Slavoniji, traje u Crnoj Gori, još nije do kraja, evo popis, nema, 6 mjeseci mi ne znamo rezultat popisa, se krije da je mnogo više Srba nego što su oni bi htjeli strani faktore ukradu i tako dalje. U Makedoniji su nam uzimaju svetine i još nas nisu priznali kao nacionalnu manjinu, odnosno kao autohton narod, jer Srbi u Makedoniji nisu pali s Marsa, oni su od uvek tamo, sigurno pre od Albanaca. Sve u svemu, kada je ugrožen naš nacionalni državni identitet i opstajanje, samo po sebi ova izjava bi bila ok, ali kad znate kontekst, onda shvatate o čemu se radi. Ne. Ovo je otprilike da bi ja seo, Vučić je bio u kafani, naručivao je muziku, pio je, jeo, nikom drugome nije dao da naruči muziku, nikom drugom, dao je drugome da jede i da pije pod uslovom da je bacao mrvice sa stola, da
i kapljice vode sa stola, a sad kad treba da se naplati račun cele te pijanke i sve ostalo, e onda on traži da mi svi izvadimo novčanike i mi koji smo možda jeli mrvice, a neki od nas kao ja nismo ni mrvice sa njegovog stola, kao ti niti kapi vode sa njegovog stola uzeli, traži on lepo svi da izvučemo novčanike i da platimo. Šta se u stvari radi? Svojom pogubnom politikom, otkako je na vlasti, predao je sve na Kosovo i Metohiju, od Briselskog sporazuma do Francusko-Nemačkog sporazuma i Ohridskog sporazuma. Sada imamo dotle da je Duško Čelić, profesor Pravnog fakulteta, zajedno sa Dejanom Mirovićem i još 5-6 profesora Pravnog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, uputio apel javnosti, a imati sa intervju sa Deškom Čelićem i na Srbin Info, da nešto preduzme Republika Srbije, jer će univerzitet u Kosovo, ako ne preduzme univerzitet iz, u Kosovskoj Mitrovici, srpski preći u albanske ruke, separatističke albanske ruke, postaće albanski univerzitet koji radi po programima veštačke države Kosova, odnosno okupatorske države na čijem čelu Albin Kurti. Ali nije samo u pitanju univerzitet, nego celokupno naše školstvo srpske zajednice na Kosovo i Metohiji zajedno sa zdravstvenim sistemom. Već sad imamo upade u bolnicama, u domove zdravlja albanskih vlasti, gde naše lekare koji su završili naše medicinske fakultete proglašavaju nadrenim lekarima. I sad imate paradoks da srpska vlasti, srpski režim Aleksandra Vučića priznaje medicinske diplome fakulteta u Prištini, albanskog, a da taj isti režim Albina Kurtija ne priznaje medicinske diplome fakulteta u Beogradu ili bilo kog drugih srpskih univerziteta i naše lekare preglašava nadrednim lekarima. Kad imate takvu situaciju na Kosovo i Metohiji, kad imate situaciju da čak i Evropski parlament mora da raspravlja o tome kakve su bile krađe na izborima koji su održani 17. decembra ove godine, što na lokalnom nivou u Beogradu i još 70 opština širom Srbije, što na republičkom nivou. Znači, ceo svet priča, cela Evropa priča o načinima kako su sprovedene izbori u Srbiji, a to je da su nešto što je nedopustivo za evropsku tradiciju, pravnu tradiciju, političku tradiciju, što se radilo, ja mislim, posljednji put u 19. veku. To je bilo normalno u Engleskoj u 18. veku, ali i u nekim evropskim zemljama u 19. veku, ali čak u 20. veku nigde nije rađeno, a tamo je u 21. veku. A to je da na lokalnim izborima ljudi glasaju tamo gde ne živi. Jel vi možete kao državljanin Srbije, zato ja i kad počinjem ovu emisiju kažem, pozdravljam ne samo državljanin Srbije, nego i građani Srbe, ma gde bili u svetu. Jel, država Srbije jeste država svih Srba, ma gde bili u svetu i to stoje. Ali svuda u svetu, to je deo i zakona našeg i ustava i svih država koji su normalne, i svih država na svetu i svih ustava na svetu. Da vi na lokalnim izborima glasate tamo gde živite, tamo gde vam je prebivalište. Znači da ja ne mogu u Banja Luci da glasam kad bi uzeo državljanstvo Republike Srpske, niti da neko ko živi u Banja Luci ne može na lokalnim izborima da glasa u Beogradu. On može, čovek, trenutno radi, trenutno je možda zbog bolesti ili zbog posla ili zbog ne školovanja živi, na primjer, par godina. Ja živim par godina u Banja Luci, ja mogu da živim pa da glasam na republičkim izborima. Ali ja ne mogu na lokalnim izborima. Meni nije prebivalište u Banja Luci. To je nešto što se vekovima ne radi u Evropi, što je van svake pameti, a Vučić je to radio. Oni u trafostanici su prijavljivali po 30-50 ljudi. Ja sam na mom izbornom mestu sam se desilo dok sam ja glasio da mi je prišao komšija, kaže, njemu je greškom član komisije iz SNS za gradske izbore dao dva listića da glase na gradskim izborima. Inače, bio polupijan taj iz SNS-a, pa je promačio čoveka kome je trebao da da glasački listić. Onda da su ljudi iz Kovina dolazili da glasaju u Leštanima na lokalnim izborima. Kakav je to način? Mislim, to je van svake pameti urušavanja države. E sad kad imamo to i na taj način da je on, Aleksandar Vučić, unutra srušio državu. Drugo, imate, evo danas im izbacuje emisiju sa Duškom Kuzovićem. Moj ti je savjet, svoju imovinu pogledaj u katastru, da li je i dalje tvoja imovina. Padaju sistemi, ljudima preimenuju imovinu. Tvoj, šta se dešava? Već počinje to masovno da se dešava.
ti u Katar imaš svoju imovinu, kao šatro pao sistem, prođe sistem, ti nemaš više tu svoju imovinu, sam neko drugi ti je upisan u katastru da je isto vlasnik tvoje parcele. I onda na tvoje parceli počinju da podižu razne zgrade i sve ostalo. To se, a koliko je to za izbornim pravilima opasno, a to je pokazuje i primjer Predraga Popovića Pece, novinar, rok kritičara, juče na konferenciji za štampu Proglasa je pričao o tome u njegovoj, znači njegova porodična parcela, porodična kuća u Beogradu, onih šestoro glasa stalno su članovi domaćinstva. Ali već godinama se prijavljuje neka osoba kao sedma da glasa na tom mestu. Oni su išli da proveravaju ko je šta je. Ali na šta je zanimljivo? Na parceli koja je sporna, tu sad se na ime te osobe stavljeno je da se gradi. Znači oni ne samo da prijave takvu osobu na vašoj parceli, nego da glasa, nego kasnije to iskoriste pravo da počnu da grade nešto. Ljudi, zato proveriti ko je umjesto, ko je na vašom, iz vašeg stana ili iz vaše parcele glasao na ovim izborima. Jel postoji opasnost da se to iskoristi, da onda neki drugi investitor dođe i kaže ja sam napravio ugovor sa tom osobom, eto ona je glasala, ona tu stanuje i dala mi je pravo da glas, da podižem objekte. Govorim vam o tome koliko je i iznutra smo izgubili državu. Mi više nemamo državu, imamo državu pokošaju, odnosno teritoriju. I sad kad imamo tako da ova vlast, vlast režima Aleksandra Vučića iznutra urušava državu toliko da čak i Evropa i Evropa, ja sam protiv mešanja stranog. Ja mislim da mi moramo sami da vodimo računa o svojim problemima. Ali ti znaš kroz istoriju i politiku, bavio si se diplomatijom, jedna država koja nije u stanju iznutra da funkcioniše normalno, ona postaje opasnost za okolne države i normalno je da druge države, odnosno velike sile, se bave njom i pokušavaju da urade odnose u toj državi. Znači, mi zbog korupcije rizikujemo da se velike sile bave s nama i da nam uređuju naše odnose. I to što velike sile se bave s nama, nije kriva opozicija, kriv je režim Aleksandra Vučića, pošto iznutra urušava svojim potezima državu. Tako da je ovaj pokret za spas Srbije, za narod i državu, u stvari bolje da se nazove pokret za Vučića i za njegove tajkune, da bi oni sakrili svo bezakonje što ovde rade u državi, sve izdaje koje rade, sve prodaje nacionalnih interesa što rade, jer to im je cilj. A koliko je Aleksandar Vučić u strahu i o strahu od nezavisnih medija ili medija koji bi im postavili pitanje, evo, ovaj set bi završio time, juče je bio taj, znači juče u četvrtak je bio prvi dan državnosti Srbije i što je normalno, kao predsjednik države, on je imao svečanu akademiju posvećenu u predsjedništvu Srbije ili ajde prijem povodom dana državnosti. Dok je bio Tomislav Nikolić, pošto je Srbin Info isto mediju u APR-u, sam je, znači protoko Tomislava Nikolića, pozvao Srbin Info da gostuje i kao mediji da izveštava i da bude neki predstavnik Srbin Info na tom skupu. Ja sam išao svano dok je bio Tomislav Nikolić, ali nisam samo ja bio, bili su i opozicioni, svi mediji. Bili su svi mediji i režimski opozicioni, ali bile su javne ličnosti koje nisu podržavale Tomislava Nikolića. Ja sam tamo video ličnosti i glumce kao na primjer Belogrlića i druge koji su opozicioni bili, koji nisu glasali za Tomislava Nikolića, koji su bili njegovi politički protivnici, bili su i tada u tim godinama i opozicioni poslanici i opozicione ličnosti. Svi su koji su bili i bitni za javni život Srbije i politički život Srbije tada pozvani. Bili su i strane ambasade svih zemalja. Znači bio je pravi prijem kakav i treba za dan državnosti. U jednom od tih prijema, sećam se, tamo sam dobio taj tablet prvi, radio sam live u smislu i časa u času sam izvešavao, kucao sam se preko tableta i na sajtu smo objavljivali, nismo imali tada ni YouTube kanal, niti mobilni su mogli da snimaju. Ja kucajući, stajeći, onako idete u stepenice gore u predsjedništvu, pa dolazite ispred Tomislava Nikolića, rukujete se s njim. Takav je protokol, idete dalje. I tada sam ja bio
jako opozicioni, jako kritičan kako se Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić odnosili prema Kosovu zbog briselskog sporazuma. Ali još smo tada još imali neke organe vlasti na Kosovu, pa još izgledalo kao da kupuje vreme, a ne da izde. Nevezano. Ja sad kucam u stepenište te vesti, zadubljen, šta kucam i ne razmišljaju u jednom trenutku, stvarno ispred mene, jedan put Aleksandar Vučić tu stoji, nije sa mnom, ali stoji zajedno isto, tada da li je bio premijer ili potpredsednik vlade, više se i ne sećam, najnormalniji sa ostalima, stoji u redu i čeka i on da pozdravi Tomislava Nikolića. Govorim kako je nekad bila normalna atmosfera tamo. Ljudi dođeš, protokol ima, ispoštuješ protokol, bude program i tako dalje. Šta se sad desi? I sve je bilo na ponos srpske države. Dan koji je ujedinjavao, stvarno, i da iskidam, mislim, skidam kapu. Radio je čovek po zakonu i kako je red. E, sad Aleksandar Vučić je odmah to ukinuo, stavio je odmah crne liste ko može, ko ne može. I sad je na ovom, kad je bilo ovo juče prijem, a pošto je to i godinu dana od mog hapšenja, kad je bio onaj miting, kad su Srbi sa Kosova došli, dali zahteve, gde su tražili, hteli da daju zahteve predsjedniku Srbije, gde su tražili da on, shodno zakonu i ustavu, ne vodi pregovore sa Albinom Kurtijom, nego da vodi vlada Srbije, skupštine Srbije, da se ne prihvati zajednica srpskih opština, da bude rezolucija 1244 jedina ona koja je prihvatljiva, i da se u Skupštini Republike Srbije napravi nacionalni plan i program kako će se voditi pregovori sa albanskom stranom. Kad su teli zahteve da predaju, nakon nije hteo Vučić da ih primi, a nakon toga su uhapsili mene i Damljena, posle Igora Tankosića i Dejana Bobečeka. Dejan Bobeček, nažalost, je još u zatvoru zbog toga. Ne vezam. Ja sam hteo i zato što je godinu dana o tom uhapšenju da pokažem koliko to bez veze bilo. Prijavio se kao mediji Srbin Info da bude izveštavam sa ovog događaja juče svečane akademije ili sednice prijema povodom dana državnosti Srbije. Imate tamo protokol, imate mail kako se prijavljujete, ja sam se prijavio, Srbin Info se prijavio, pošto pola sata pre nego što sam trebao da se pojavim u predsjedništvu Srbije, nisam dobio nikakav odgovor, a tamo piše ako vas odbiju, onda vam pošalju mail. Ako vas ne odbiju, ne pošalju mail, prihvaćene. Ali ja za svaki slučaj, da ne bi bio, da bi bio siguran 100%, ja sam pozvao telefon, javila se žena kulturno iz protokola predsjedništva Srbije, rekla da, vi ste prihvaćeni, vaš akreditacije, dođite slobodno. Ja sam pitao, jer odavno nisam bio, da ne bi rušio neki bezbedonosni protokol, da li može uživo da se prenosi ceo događaj. Rekla je, možete što se nas tiče, ali na licu mesta dođite, vidite, možda je loš internet, možda ipak ne možete, pitajte tamo gde su prisutni. Da li će biti pitanje, kaže, najverovatnije neće, jer jeste, kaže, to je obraćanje kratko, možda će jedno do dva pitanja, ne znam, morat ćete da pitate na licu mesta. I to je deo, ajde, protokol koji je uobičajen za takve događaje, nisam se ljubio. Znači, otišao sam tamo i jedino Srbin Info su zabrani. Došao sam tamo, u stvari, u predsjedništvo ušao, zajedno sa drugim novinarima, da bi mi čovjek iz obezbeđenja predsjedništva Srbije prepoznao i zamolio da sačekam još 10 minuta, jer je o jedan put sporna bila moja akreditacija. A onda su mi posle, ja sam zamolio da izađem napolje, ja sam ga pitao jel mogu makar napolje da snimamo, onda dok čekam, rekao je možete, nije problem, stvarno nisu pravili problema uopšte. Posle 10 minuta mi je saopšteno, a da nisu naveli razloga zbog čega, da mi nije dozvoljeno da snimam ceo događaj. Ja ću inače podneti sad zvaničnu zahtev da mi se kaže zbog čega i koja je osoba naredila da meni bude zabranjeno snimanje. Ako smo mi negde pogrešili ili nismo ispunili uslove za to snimanje, da nam kažu da bi smo znali drugi put da ne kršimo, pošto plaćamo porez državi Srbije i radimo kao i sve novinske agencije u Srbiji, i zašto bi nama zabranili, a drugima dozvolili? Jer je to neka vrsta diskriminacije. A onda ćemo da tražimo i ko je zabranio i čije ime je zvanično, jer to je ipak državni organ i ne može neko samo svojom privatnom voljom da zabrani dolazak ili odlazak
jednog medija sa nekog događaja kao tako. Ukoliko ne dobijemo informaciju, mi ćemo podići sigurnu krivičnu prijavu protiv, ako ne dobijemo valjanu informaciju. Možda smo mi nešto pogrešili, zanima nas šta. Ako ne dobijemo valjanu informaciju, podnijet ćemo krivičnu prijavu, jer je to sigurno kršenje zakona. Sve u svemu, ja sam onda izvestavao šta se dešava s polja, izvestio sam sramotu Aleksandra Vučića i zašto sramotu. Naime, dok sam čekao da uđem u predsjedništvo, bio sam i sa kolegama, ljudima iz režimskih medija, neću sad da ih spominjem da ne bi imali problema, i oni su mi rekli da u njihovom protokolu postoji, ja to nisam znao dok nisam došao, da obraćanje Aleksandra Vučića na Balkanu narodu koje je skupljen na polju povodom Dana državnosti, ili je treba da bude neki program tu da se odvija. Ispred Starog dvora, to je ono mesto gde dolaze sportisti kad osvoje zlatnu medalju da se pozdrave sa okupljenima. Šta se desilo? Znači, tu je trebao Aleksandar Vučić, trebao je znači iz predsedništva u jednom trenutku da izađe, da dođe do Starog dvora, odnosno do Skupštine grada, gde je sad grada Beograda, da je gradonačelnik grada Beograda, i da se obrati da li dole ili sa balkona, ajde da ne ulazimo u detalje, prisutnima. Bila je tu garda koja je stajala ispred predsedništva sve vreme, stajali su ljudi, nisu nigde otišli na kraju. Ljudima ispred Skupštine grada, znači tog dvora gde je trebao da se obrati Vučić, nekih 50 metara i 100, bio je prazan prostor taman da može neko da dođe, priđe, i garda, što je dešavalo se u drugim događajima, i da depeluje tu. Garda nije depelo, niko nije prošao, da, tu su bile velike kamere, velika bina, sve je bilo pripremljeno za za neki program. Na kraju šta se desilo? Pogasili su svetlo u parku, pionirskom, da se ne vidi koliko je ljudi došlo, a došlo je par hiljada ljudi. Znači, bio je mrak, pogledajte uživo u prenosu, znači, nema ljudi. On je sigurno očekivao par desetina hiljada ljudi, došlo mu je između 2 i 4 hiljade, eto, bilo je. Znači, toliko pogledajte kako je taj park, pa kad se on napuni ceo tamo, bile su samo stazice stvarno pune, ali sam park iznutra bio prazan, okolo nigde. Znači, bio neki program, nekih hologrami su igrali, neke slike su bile po dvorcu su bile, a ljudi su stajali sa strane onako iznenađeni, pa su sami SNS-ovci ili ljudi koji su došli da pogledaju, prelazili su da me pitaju, a će biti neko obraćeni, da li će neko da govori, šta se dešava, da, zar je moguće, oni su ih posle 65 minuta, aj idite kući, jer su ima bilo jasno da je program nedorečen, znaš, tu je neka bila muzika, oni su stajali bez veze, sve u svemu debakl. Jer je on najverovatnije, znajući šta su rekli režimski novinari i šta je bilo, trebalo je to. Znači, da posle tog prijema on izađe iz predsedništva Srbije, dođe do Skupštine grada, kao neka sportisti sa balkona se obrati narodu, da valja taj pokret najavi za narod i državu i da mu kliču. A od toga je bio šipak. E da, šta je zanimljivo? Tada kad sam ja bio u parku, zašto mislim da je Dobro. debakl? Samo sam ja izveštavao. Zašto? Jer su ovi mediji ostali bili unutra opozicioni i njima nisu dali da izađu sve dok se nije završio ovaj miting s polja ispred Skupštine grada Beograd. Znači, ljudi nisu mogli da izađu iz predsedništva Srbije. A nijedan režimski medij nije hteo da izveštava s polja, osim prve, koja je bila, ali u onom delu skroz prema predsedništvu Srbije, pa izgledalo kao napolje od predsedništva Srbije daju izjavu. Tako da su oni bili u mraku bez nijednog medija. Da ja nisam bio da snimam to uživo, narod ne bi sad znao i video da su uopšte neki ljudi došli ispred Skupštine grada očekujući da im se neko obrati. Znači, to je to bilo. Znači, pogledajte, samo ja idem sa svojim gimbalom, sa kočalom, snimam ljude tamo između, ljudi se sklanjaju da ne budu snimljeni. Stvarno me niko nije dirao, niko, nisam imao nikakvih problema, da ljudi su bili pristojni i sve ostalo. Ali nijedan medij, znaš, makar njihovi, pa da zovu, da pite. To dolazi lep program. Nema. A ugašene bandere, to sam ja snimao. Znači, debakl, sramota. E sad, da li su se oni zbog toga uplašili da bi
Može ja provalio dok sam u predsjedništvu, pa bi snimao tamo, pa bi govorio, pa bi krenuo napolje, pa bi rekao, e, ne daju nam da izađemo napolje, zašto nam ne daju napolje, a javljao bi iz predsjedništva. Ne znam. Ali oni su se uplašili Srbin infat i te, evo, to znači kolika je snaga i hvala vam što podržavate Srbin info i što nam pomažete sa donacijama, jer bez vas ne bi opstali. To je dokaz koliko jedan nezavisni medij boli i žulja ovaj sistem, izvini. O, ne, jako je bilo prijatno da slušam, ali gledaj, inače, da se razumemo, ovdje je humor kod nas, jedino što je tragikomedija. Ne znam da li si gledao onu posljednju verziju čuvene gigantskog dela Master i Margarita, onu rusku ekranizaciju. A gledat... film, a imaš film od 3-4 sata, a onda imaš 20 nastavaka po 50 minuta. Niste to 20 gledaj. Minuta po... I sad, u onoj završnom delu, onaj gospodin doktor istorije iz Nemačke, on je u stvari đavo, satana. Mislim, ne znam kako drugačije da ga nazovem. Da. One što je živi hiljade godina. Da, da. I sad i đavoljovi, odnosno sad nekom kad čuje, on pomisli da to, ne, to je vrlo pristojan roman svetske beletristike. To je jedan od najboljih ruskih romana. Da, znači, mislim, nema, nije ništa nenormalno. Dakle, mislim, to su, mislim, nije naučna fantastika, ako neko slučajno ne zna. Jednostavno, to su likovi, ali realno, taj lik, on u stvari... je doktor istorije došao iz Nemačke, a u stvari on je, mislim, zaista, to je na ivici fantastike, on je u stvari satana koji živi, ono kada je pričao o Hristu i tako da. I njegovi đavoljevi pomoćnici, njih 4-5. E sad, ima onaj Kirovljev, onaj visoki mršavi koji ima cvikere sa razbijenim snagima. Da, tečno. A ima onaj mačak, ima muzej, pazi, najposećeniji muzej Bulgakova u Moskvi i u tom muzeju se nalazi pravi pravcati dvojnik tog mačka, džinovski crni mačak, isti kao u filmu. Izvini što te prekidam, kad sam bio prvi put u Rusiji pa su me vodili u Moskvu, starim delom Moskve u noći da upoznam moji ruski prijatelji, bukvalno su me vodili kao, ali kulturnu istoriju Moskve su mi prikazali. Dobro. I onda smo otišli do zgrade koja ima baš je u romanu se spominje. Dobro. I otišli smo do sobe gde je taj satana kao živio. Aha, izvinjam se. I zašto, ono, mi smo se smijali kao da je neko režirao iz filma. Na prozoru te sobe stajala je mačka. Mi smo bili zaprepašeni. Tada nisam imao mobilni sa kamerom da bi snimio. Nije valjda crna mačka ona. Ne, ne, nije bila crna. E, ona je crna, da. Da, ali je bilo... smešno da je stajala na prozoru iznutra, mačka i gledala, pošto je to zgrada, to je stambena zgrada danas, ja ne znam da li je ta soba, već sam zaboravio, oni su mi nešto pričali, zgrada, mislim, stanu i da danas ljudi da, to... Da, obično Rusi gledaju na likove iz tog romana, čak i na glumce, sa takvom ljudi ne mogu da zamisle koliko je to popularno. Ne, ne, oni su mi vode, ali ta zgrada i dan danas je stambena, normalna. Ja sam i iz filma prepoznao, ali u real romanu imaju ti, oni vas odvede. E sad, bila je noć, bilo tu 11 sati uveče, mi smo se vraćali s nekog događaja. I onda smo, ali bilo je ono, kao iz filma horor iz strave, znaš, dođeš i sad otprilike na neki 20 metara da. Smo bili od prozora tog, jer ima neka ograda pa ne možeš. Da. I gledate mačka s prozora, a da, zatamljeno svetlo, kao da neko je čitao knjigu pa ono lampu je uključio, i zatamljeno svetlo i mačka stoji, a iza nje zavisa, znaš? Da. I onda zvala kao... A da ti kažem, znači i onaj što izgleda kao Drakula, onaj njegov pomoćnik, znaš onaj što je vodio ih? Da, da, da. E, gledaj sad. I sad sede na onom, ne znam kako da nazovem, penthouse, ono je kao neka... zarava na višespratnici. Sedi taj glavni junak, satana, đavo, ne znam šta je, taj doktor istorije, i oni ga sad kao masiraju, i on gleda tamo Mosku, a onaj Kirovljev, taj đavoljev pomoćnik i mačak, koji je čak, čas je čovek, čas je mačak. Mačak, oni idu tamo u one skupe prodavnici, kao hoće nešto da kupe, a u stvari ukradu ono zlato i zapale. I viču, držte lopova, znaš? I ono, pazi, demolirali čitav region
kvart u Moskvi, dolaze tamo da kupe ono gužu, oni ljudi lepo čekaju, oni kažu, zašto čekate, ono zapavljaju ovaj cigaru preko drveta, puši, duva im usta, znaš, onda im uzima stvari i na kraju naprave incident i zapale sve. I sad, znači prave gadosti, i sad sedi đavo i ovaj ga njega, onaj Drakula, što izgleda kao Drakula, nešto masira, one neke gole devojke ga suže, znaš, mislim, to je nadrealan, sjeća se onaj roman i ona lepa gumica, što je na kraju otišao sa onim piscem što su otišli na nebo, znaš. Da, da, da. I sad on sedi i kaže, izgleda da su naši prijatelji aktivni, a ono gori deo Moskve, znaš. E, i to tako izgleda u ovim medijima. Dovode ljude, znaš, ovi dovode ljude i sad govore o Kosovu. Pazi, ono ludilo, ludilo, pazi, ovo je civilizacijske ludilo. I sad, samo ono, Kurti, Kurti, Đilase, Đilase. Pazi, i sad neko da dođe sa strane i da da kliničku sliku ludila. Razumeš? Znači ono, bravo, slika Miloša Jovanovića sa kečetom, kako je sa Kurtijem. A ljudi ulaze tamo, ne znam, ove televizije koje ja neću naravno da spominjem, neki su me kritikovali, zašto niste trebali spominjati emisije, pa neću da dovodim i urednike, ali se, ona je, inače ono reč bilo o Happy televiziji, znači nije bilo Pink, ono kad si ti napisao, bilo je reč o... A nije Happy. Ne, ne, ja sam... o Happy je bila reč, o Happy je bila reč, ali ja nisam teo da imenujem, onda ne dovodim ljude u neprijetan situaciju, da, da zato da govorim izvinje. U metaforama. Jer u stvari je meni neprijetno, jer onda kad te pozovu, a ti sad ih odgovaraš, ne, ne razumeš. Ali je sve nadrealno, e, a gledaj, ovo moram da ispričam, zvali me na Informer televiziji, a ljudi ne veruju da tamo može da se, ti ne moraš da veruješ, može da se, niko ti ništa ne kaže dođe. I gledaj, dođem ja lepo na Informer televiziju, bio prošli ponedeljak, i dođem tamo i naletim na Dragana Vujčića. O, a pazi, tamo gde se čeka, imaš kao Luna Parku, možeš da ubacuješ one lopte u košarci za dž, znači imaš rotirajući žeton, i izađu ti lopte i ti šutiraš ili imaš pikado. Znaš, ono kao Hyde Park. Ne znam da me razumeš. U hodniku dok čekaš emisiju imaš tri studija. I gledaj sad, ovo nema, ja se smejem, meni sve je smešno, razumeš. I vidim Dragana Vujčića, o, gde si, znaš, mi se znamo. I pazi, znaš ko je treći bio u emisiji? Zavetnica. Pazi, kao u filmu. Znači, ja nisam imao nikakav kontakt i saradnju sa Zavetnicima. Pošto je ovaj klub čiji se predsjednik podržao Dveri, da, Milica Đurđević Stavenkovski, ovaj, ja sam onda nju samo video par puta, znaš. Posle mi je Puškić rekao da su oni blokirali da bude više tribine. Šta misliš, da li je slučajno, ne, ne, ti je prozoveš? Ne, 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 slušaj sad humor, gledaj, molim te, smej se malo, nemoj, danas smo zabavni, nemoj donosimo. I ja je vidim, naravno, ona lepa, uvek lepo izgleda, moram da kažem, stvarno onako kad, ja je znam, 14 godina i ista, znaš, mislim, stvarno lepo izgleda, nema šta da kažem, znaš. Ovo, i stvarno kad gledaš da se zadiviš, evo sad gledam ovu našu koleginicu, mladu profesorku, sad ima 51 godinu, nije lepa kao ranije, Suzana Rajić. Ali, Milica ne stari, razumeš, ima i dvoje, da ja pitam, kako su ti deca, jedan je Strahinja, drugi je Vukašin, mislim, priznat ćeš, imena su onako borbena, znaš. I uđemo mi sad u studio, opazi, kao u filmu, znači zadnji put kad sam je video, na onoj konvenciji, sećaš se, Vučiću izdajniče, znaš, i sad sasvim jedan novi ambijent, znaš. Ja sad razmišljam koja je tema, naravno Ukrajina, ne mogu da verujem tema Kosovo, pazi, štipam se, ne verujem, znaš. I sad, ja razmišljam šta da radim, čoveče, naš, ovaj, ljudi ne veruju da sam 4, 5, 6 puta bio u situaciji, pričao sam ono s Brankom Pavlovićem, kad se uključio Vučić i Stoltenberg, da smo, znaš, ljudi ne veruju da ti stvarno ne informiraš televiziji. Niko ti ništa ne kaže. I, ali, uglavnom govorim Ukrajina, Bliski istok, ali uleti nekad pitanje Kosovo. I šta je sad bilo? I gledaj sad, sad, pogledaj snimak. 100 minuta, Igor Ćurčić, čuveni voditelj, patriotski orijentisan, sa studija B prešao tu, zato što tamo neredovno plati. I ja sam se držao izuzetno, ajde da kažemo sebi, postiće, dostojanstveno. Znači, kritikovao sam Albance, Amerikance, ali sam ukazivao na propuste vlasti. Vujčić, ništa. Samo kritikuje, a zato sam ti rekao kao đavolje, kritikuje Đilasa. Razumeš?
I sad dođe, Điva, i ono svi pre nas koji su bili, ono gledaš, Điva se, čekaj, kako je Điva, ima veze Điva se, zoveš. A gledam Milicu i u početku, pošto ona prva, onako nešto, Kurti je kriva, Amerika je kriva, nema ništa, znaš. I onda krenem ja lagano da kritikujem. I onda ona kaže, kako kaže gospodin Petrović, slažem se, znaš, to je najviše dok je može da ide. Znaš, ne može da izusti, ali kaže, slaže se sa mnom. Jednom rečju, šta da ti kažem, svako nosi svoj krst, razumeš? Mislim, komično je. Zadnji put kad sam je video... Kako može, izvini, samo nešto da te pitam. Ti, pazi, ona je usmeravala, da ne greši dušu. Pogledaj, evo, ljudi pogledaju. Ne, nego govorimo o tome, da, nego pogledaju, pa nek ovo, kad... Da. Znajući kako je Vučićević došao do toga, dobro, koje pare je, na koji način, dobro, koliko je ljude pljuvao, dobro, gazio, dobro, u svojim medijima. Ja, meni bi bilo tužno, a ne smešno, kad pomislim kud, na to, on je opljačko to oteo, on nije to zaradio znojem. Krvi, nije kao ti, ti si tvoj 4 doktorata, sve 3 doktorata, sve u životu sam stekao, a mogu si, izvini, za razliku od njega, ti si imao i strica, i braću, i imao si i druge ljude, da si mogao mnogo više od sistema da koristiš. I nisi. Pozivim, ja ništa, i ništa, ja, sad, a znam, sve si, e, ali... Sad kad sam išao na band... Ali, bio, Dragane, kao prijatelj, da, te, da, pitam. Da. I kao neko koji je mogao da koristi sistem i ništa nije uradio, i sve što si postigao u životu, ti si postigao, nije neko drugi. I ti sad dođeš kod nekog drugog, koji sve što je postigao, to što je oteo, slagao, opljačkao i sve... I da ne budeš makar tužen. Kako ti, govorim ti o tome, čak to je vređeni i tebe. Ja, deki, ali samo ti kažem jedan detalj, ovako realno, ovako, jedan detalj da ti kažem, realno. Evo, mislim, okay, završila se emisija i voze nas kući. Znaš, ona ide drugim kojima. Ja sam slučajno bio sa ženom koja je sekretar Informera. Evo, ja govorim ono što vidim. I razvoze nas sad. Znaš, i ljudi idu vrlo izmoreni. Nemoj da imaš neke iluzije. Ti ljudi koji rade na Informeru, ono što sam... A ja ne pričam o tim ljudima, pričam o Vučićeviću. Oni su jako skromni. Znači, a ja pričam o Vučićeviću. E, ovako, moje iskustvo sa njim, evo, sad mogu svi da me kamenujem. Znači, ja imam iskustvo. Kao kad sam pričao moje iskustvo sa Jerkovićem, non stop sam plivao sa njim, kad sam mu se požalio da mi je se smrzlo ovaj, parno grejanje, odnosno kad sam radio u kuću, on je došao kod mene kući, vrlo je malo znao, 3 sata je proveo u suterenu, pokušavao je da, znači, ja sam samo, znači, ovako, imaš ljude, o njima šta misliš, imaš iskustva. Znači, moja, da se vratim na Vučićevića, iskustva sa njim su veoma pozitivne. Što naravno ne znači da ja imam sad pravo da zaokružim. Znači, nemoj da me pogrešno shvatiš. Oni su verovatni. I onda me pita ta žena sekretar. Ja joj kažem, ja sam zaprepašćen. Da ovde sam gostovao, mo ne znam, 10-15 puta. I ona kaže, da li vam je iko, ikada, uključujući večeras kad je tema bila 90 minuta Kosovo, sugerisao jednu reč šta ćete da kažete? Ne. Da, ali ti si samog sebe cenzuraš. Nisam, da, pogledaj snima. Ne, ali sam kažeš, ja, da si tamo pričao kao ovde, ne bi te zvali sledeći put. Ne, gledaj. Ja sam tamo lepo rekao kultivisano. I zato kažem, ljudi, pogledajte. Dok ne pogledate, znači, ponavlja se. Sad... A kao ovde nisi kultivisan, jesi i ovde kultivisan. Vidi, da ti kažem nešto. Zaista, ne samo ja, nego veliki broj ljudi tamo dolaze i mogu, svi ljudi iz mi, koje tamo sreće. Ali kažem ti zašto možete, zato što se cenzurišete, kaži ti nešto, da kaže svi iz mi, da kažu ono što kažu kod mene, da kažu na aktuelnostima, ne bi ih zvali više. Da ti kažem, ovako, moje iskustvo, mogu da kritikujem na jedan učtiv način, bako je bez vređanja, dakle, nikad mi niko ništa rekao nije. E sada, kako u životu sve ima svoju cenu, pretpostavljam. Da, Vučićević, koga ja ne želim, inače, moram da ti kažem da čovek je jako simpatičan privatno. Upoznao sam njegovog, sad ispada, 5. sina, koji ima 1,5 godina, i on i ja smo bacali loptu u koš. Znači, jednostavno, shvatit ćeš da postoji osoba kao osoba. Moje skromno mišljenje, ja sad ne mogu da se bavim njim, ne znam ga ceo život. Moje skromno mišljenje da on preko te televizije želi da kaže, evo, ja imam uticaj dovde, nemam veći. Ali to što imam uticaj
ja želim da učinim sve što mogu, da privučem što raznovrsnije ljude, ali ne iz žute opcije. Oni su verovatno zabranjeni. Ne znam da me razumeš. Znači, on će da dovede kritičara režima, da bi na taj način strateški pokušao da taj medij približi patriotsko proruskoj opciji. A zašto? U njihovom interesu, e sad se vidi gdje je tvoj interes. E, gledaj, Dragane. Sve u životu ima dva interesa. Dragane, prvo i prvo, inače to, da li neki čovjek privatno je jedno, a radi neke druge stvari, pa kažu da je i Escobar. Inače, neki koji su ga, evo i ona novinarka priča, privatno kažu da je i pravio žurke, sve bio normalan tip i da je bio jako zabavan i sve ostalo, a znamo ko je Escobar. Na što je bio sve spreman. To ljudi često imaju jedan obraz prema jednim ljudima, a privatno, a drugi obraz prema drugim ljudima. Ali zašto, kao aktuelnosti, kao i to, zašto se prave? Zato da ne bi... Aktuelnosti je nešto drugo. Ne, ne, isti, aktuelnosti je zato i zašto su nastale aktuelnosti? Posle 7. jula. Jer 7. juli je nekontrolisan događaj, nikoga nije iskontrolisan. Oni su seli režim, a i okupatori, i shvatili su. Alternativni mediji su napravili 7. jula u kom smislu? Zato što su omogućavali ljudima da kažu drugu stranu. I ljudi su bili upoznati sa drugom pričom. I onda su se zbog toga isto popunili. Ajde sada, dolazi Ukrajina, dolazi Kosovo. Ajde sada, te ljude, da umjesto, tada je još Balkan Info bio ono opozicija, umjesto da pričaju na Balkan... I danas je blago. Blago, ali tada je bio malo više. Umjesto da pričaju na Balkan Info, Helmkast, Slavija Info, Srbin Info, da ti, kod tebe, znaš ti koliko si bio gledan pre 2-3 godine, koliko sad na svom kanalu. Da na nekim drugim skanalima, bolje mi... Došlo je do opadanja. E, a zašto je opadanje? Da je aktuelnija bila Ukrajina, jer su ljudi očekivali da će nešto se desi. Ne, ne, ja... A sad se ne dešava ništa u Ukrajini i pao mi je broj pregleda. Ima i toga, ali ima i još nešto jako bitno. I to su ljudi koji razgovaraju sam, mi priča. Kaže, ja sad, ovu poslednju godinu dana dve, kaže, Dejane, jesi ti prestao da snimaš? Ja kažem, kako bre prestao da snimam? Pa kaže, meni ne dolaziš ti, dolazi mi Informe, dolazi mi Aktuelnosti, dolazi mi ovo na mobilom, tvoje emisije mi ne dolaze. I onda sam pričao, pa koje ti još ne? Pa ne dolaze ove, ne dolaze ove. Zašto? Naprimjer, taj isti Informe, Pink, oni daju silne pare da se reklamiraju na društvenim mrežama, da bi se izbacivali na prvo mesto. Znam da je i Happy davao, ne znam za aktualnost, ali znam za jutarnji program, zato što smo mi nešto gledali, pa ovo, pa smo gledali. Oni su silne pare davali da jutarnji program na YouTube-u bude u početku. Sad mislim da nema potrebe, su napravili brand. Ali da bi nabili u kratkom roku broj pratilaca, trebali su. To je to, oni prave takve emisije da bi ti mogao o tim temama koji su za njih opasne, mogao da govoriš još bolje ako samog sebe cenzurišeš. I oni su rekli, ti ćeš raditi ekstra, naprimjer, ova Jeremić će da radi Džonom i Sapara, a ti ćeš Vučićeviću da... Sarapa, izvini. A Vučićević, ti ćeš da radiš blažu varijantu. Verovatno. I to je sigurno, kao i aktualnosti. I onda umjesto o Ukrajini da se priča na tvom kanalu ili da se priča na Srbin Info, na Helmkastu, znaš kaj je Ukrajina? Kako je bio Zaković u početku. Nije mogo ništa aktuelnosti. 300, 400 hiljade, pola miliona pogleda. Ali to je Zaković sa lica terena. I oni tada, puf, aktuelnosti, ne kažem, aktuelnosti su mnogo uradili. Jel su prodali, ali zašto su uradili? Veliki kapital, mogućnost nacionalna televizija, sve. Ali šta je to Vučiću bilo bitno? Nemoj da me povežuš sa Ukrajinom na negativnom sadu. Tačno, tačno. A to je evo, sad imaš Putin, Biden, Erdogan i Macron čestitali Srbima dan državnosti, čestitali Vučiću, lepo i sve. Ali, ovdje, alo, ti ne spominje šta je Biden rekao u čestitke do kraja. Oni spominju ono prijateljstvo između američkog i srpskog naroda, bla, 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 ali znaš šta je najvažnije na ispominje? Kaže, evo, citiram, kaže, u ime naroda SAD upućuje najljepše želje vama, misli na Aleksandra Vučića, srpskom narodom povodom proslave dana državnosti 15. februara
piše o čestitki predsjednika SAD i dalje se navodi. Sjedine američke države cene i podršku koje je Srbija pružila Ukrajini u odbrani njenog suvereniteta i teritorijalnog integriteta kada se suočava sa brutalnom invazijom Rusije. Imaš sada izveštaj da je srpskim oružjem pogođeno. To više nema, ali kad je pre dve godine, da. To na aktuelnosti nije, kad sam ja pokrenuo, snimao sam da ukrajinsko, srpsko oružje ide na ukrajinskom ratištu, to nije smelo da dođe u javnosti da se ne bi povezao. Evo, o tome da srpsko oružje, da srpska režim sarađuje sa Ukrajinom, to ne smije da dođe. Da. E, zato postoji aktualnost. Vidi, samo ti kažem jednu stvar. U životu je sve tako. Jednostavno, strategija režima je. To se vidi u njihovom odnosu prema mi. Oni su, mi smo ukupno nismo uspeli da stvorimo patriotsku opoziciju za ovih 12 Slažim godina. Se. To je naš konačan poraz, ukupan poraz. Znači, sve su predispozicije da budu tri celine. Patriotska opozicija, režim i žuto, građanstvo. Mi smo toliko, upravo, ja ne želim nikog da optužujem, ali iz ovoga se vidi da Milica, koja je draga osoba i tako dalje, je evoluirala do izvesne mere. To je njeno opredeljenje, dakle ona se ipak primakla režimu za jedan korak. To, mislim, možeš da pogledaš i tu emisiju, gde sam se ja usuđivao u nekoliko navrata, dozirano, ali da ukažem na propuste vlasti oko Kosova i Metohije, ona se nije usuđivala. A nisam ja političar, nego je ona političar. Ona je najviše što se usudila da kaže da se slaže sa mnom. Razumeš? Ali, to znači da ona vodi neku politiku i sada, kada se vratimo ti i ja, zajedno smo bili u domu sindikata 14. decembra. U onom fenomenalnom spektaklu gde su oni imali konvenciju i šta je ona govorila? Da je Vučić izdajnik, je li tako? Ne, nije ga spomenuo. A nije ga? A nije imenom i prezimenom. Ali je indirektno. Ali govor, znači, jeste, sve kažu, ali ne kažu da je to Vučić. Znači da je evoluirala u kratkom roku. E sad, vidiš, šta sad jesu nije gosti, bitno, ona je meni draga osoba, ja ne mogu ništa, čak i sada je ona, znaš kako je sad ona igrala? Ona je nabacivala lopte kako misli da bi trebalo da bude. Znači, prosto kao anđeo, imaš đavola i anđela. I onda ona je, ne znam da se razumemo, dakle, ona je pozitivan lik prema naprednjacima, kaže, evo ja mislim, kao ono kad je patrijarh rekao, nadam se da Vučić će se boriti za Kosovo. I znači, kako se je izborio. Naravno. E, gledaj sad, ovako. Šta mi treba da radimo? Mi treba da napravimo patriotsku opoziciju. Pošto je mi nemamo, oni nas tretiraju kao fleku, režim. I oni kažu, pošto nema jake, što sam govorio, velike liste patriotske, recimo, u skupštini, recimo 40, 50, 60 poslanika, kao što imaju žuti, onda mi imamo samo fronce, prešli su cenzus demokrate i mi, je li tako? Ali to je za njih bezopasno. Onda kažu, ajdemo mi njih da koristimo, pošto mi nemamo ništa, nemamo medije, nemamo, razumeš? I ajmo, pozovemo Nestorovića, pozovemo Petrovića, pozovemo Pavića da gostuju na Informeru i oni će, kad pričaju o Kosovu, da kažu poneku reč kritičku prema vlastima, ali će zapravo da posluže nama, čak i da ne kritikuju žute, da mi kažemo, pa evo, i patriote su sa nama, istina, nisu saglasni oko svega, nisu članovi toga, ali Dejane, to ti je ta trgovina u životu. Znači, alternativa je da mi ne idemo uopšte u medije. Te. E sada, to je, znači, ja trgujem. Ja kažem u redu. Toći ću. Ali ću da vam udarim čvrgu svaki put. I da kažem, evo, zato kažem ljudima, pogledajte. Ne možemo da pričamo, pogledajte. Ja sam se usudio više puta i oni to tolerišu. E sada, šta mi, mi smo bezopasni dok nemamo blok. I mislim da je jako dobro, ovo što sam čuo, rekao mi je Pavković, kad smo sad snimili Balkan Info, da su se uzeli pameti, ono što sam pričao, pa su neki pogrešno razmišljali da sam ja zao, da ja mrzim i tako dalje. Kad sam rekao da ne može da funkcioniše, ja sam, bavim time, u političkom sistemu
ono što su oni zamislili njih sedam, kao ne može. Čuo sam da su odlučili da rade kao sam normalni svet, da zakažu izbornu skupštinu. Ja ošte ne ulazim kako će ona biti organizovana, da li će njih sedam da bude, to je druga stvar, ali na papiru oni ulaze, ja sad pišem 10 strana istoriju Dveri, bit će objavljeno 25 godina Dveri i tome Boško Obradović, to je za mene velika čast, da ja uradim 25 godina Dveri, jednu analizu na 10 do 12 strana, i lepo sednem, uzeo sam statut Dveri, novi, imali su stari, aha, imaš sabor, to je izborna skupština, onda imaš predsjedništvo, onda ko čini predsjedništvo, ko čini sabor, ko čini ovaj glavni odbor, razumeš? I to je sve demokrat, ne znam da se razumemo. Ne. Tako da, suština je sledeća, mislim, uopšte je bilo nepotrebno da se gubi energija oko tih gluposti. Da neko može uopšte da ima utopiju, da može da se napravi politička stranka koja će imati nad telo od sedam ljudi koje je odvojeno od izborne baze. To je nemoguće. I kad sam ja rekao kao čovjek koji se bavi time da je to nemoguće, onda se na meni okomili botovi da sam ja zao. Ne. Ja samo sam realan i kažem. Znači, a zašto to govorim? To je kao Karađorđe kad razgovara sa nekim vojvodama i oni kažu mi će ovako, ti treba da napraviš vojsku. Ako hoćeš da se boriš i da ne služiš kao podrepak, mi čak nismo ni jedna strana u političkim zbivanjima. Čak i mi se tretiraju kao jezičak na vagi. Dakle, ne kao ravnopravan subjekat. To što kaže Branko Pavlović, nama je potrebno 40, 50, 60 poslanika. A to je jedan poduhvat. I za to je potrebno da se obrazuju neka snaga. Mi imamo tu uporište u narodu. I šta hoće Vučić sa ovim? On hoće da nam otme mandate. On hoće da nas utopi. Da ne postojimo. Da smo mi legura i da kaže, pa od te čitave, mi smo dobrim delom krivi. Mi, mislim da neko ne pomisli mi. Ne. Zašto? Zašto će nam frakcija da, ne znam, jedna grupa, neću da imenuju, ima njih 5-6, ne znam, Milo Lompar, Dejan, ovo, ono, oni idu tamo i sad oni su jedna frakcija. Onda druga frakcija tu, druga frakcija, ne znam, Miloš Ković, ne znam koja je, Koprivica, treća frakcija, pa dajmo niko ni s kim ne komunicira. Dakle, mi moramo da izađemo iz tog frakcionaštva, da tonemo dole i svi govore da su oni u pravu, a mi svi propadamo. Dakle, prva stvar je potrebna da izađemo iz tih čaura i, da, i ti si jedan od retkih mostova. A trudim se, pa evo sam. Jedan od retkih mostova. Pokušavam, a... E sada, veoma vidim ono oko čega se mi moramo okupiti. To je isto kao kad ti gori kuća, hoće ti se sruši zid, da se ja se obruši, ti pokušaš to da zaostiš. Mi bi morali da napravimo jednu platformu koja bi bila vrlo lukava i vrlo perfidna. A neformalno da ona bude čak otvorena i za Vučića. Ne znam da me razumeš. Postaviš ovde zahteve. Evo, što sam rekao u toj emisiji? Mogu da pogledaju. Ja kažem, mi smo došli do zida. A to je odnos prema Evropskoj uniji i odnos prema Šolc Makronovog plana. Razumeš? Znači, kao zažmurio sam šta oni rade i došli smo do zida. Znači, drugim rečima sam rekao, posljednji je trenutak da vlast se ogradi od Šolc Makronovog plana, aneksa iz Ohrida i da napusti takozvani evropski put. To je, znači mi se sad napravimo ludi, kao mi ne znamo šta oni rade. I onda damo taj uslov. I na toj platformi, znači što je platforma blaža? Znači, evo ti sad kažeš, hoćemo li da sklonimo ovu stolicu iz ove sobe, ona smeta u redu i glasa nas 10 za to. A onda jedan kaže, i da je polomimo na ulici. E, za to glasa 3. Znači, što je šira ideja, benevolentija. Dakle, da ne ulazimo koliko je režim izdao i to će istorija da kaže, nemamo vremena time, nego da kažemo, došli smo do zida i taj zid se zove da ne možemo da prihvatimo Šolc, Makronov plan i aneksa iz Ohrida. Jer posle te crte, evo slušao sam Branka Pavlovića, koji je veoma razuman i ono što je cenim kod Branka, on je oprezan, razumeš? I on kaže, u redu, analizira režim, kaže, preuzeo je ovaj Stanoja Tešin, onaj 50, onaj podcast, onaj veze, kaže, nije mu jasno kako Vučić tretira Šolc Makronov plan i sporna mu samo jedna stvar.
Mislim, razumeš, on kao pravnik kaže da je u redu, ti na taj način osporavaš sve. Ali šta će biti ako ovi kažu, ajmo da izmenimo tu jednu stvar. I to je kraj priče. Dakle, ne znam da li se razumemo, mi treba da obrazujemo jedan široki front koji će obuhvatati sve koji su protiv Scholz-Macronovog plana i aneksa iz Ohrida. I onako, naivno, da kažemo vlastima, evo, mi smo napravili front, tu su DSS, POKS, mi, Dveri, zavetnici. Zavetnici ne, neće smeti da odbiju. I onda, pazi, to je šahovske igre. Ti vučeš šahovske igre Ne, oni će odbiti sigurno. Ali ti dovedeš u situ, oni ne mogu to da odbiju. Znači, ti kao kad bi sad pitao Milicu, gledaj, ali to jeste veština diplomatije. Da je ti dovedeš u situaciju da ako to odbije, ona prestaje da bude faktor na političkoj sceni. Znači da lukavo, jezuitski, dođeš i kaže ovako, potpisali su, ne, saglasni su, da se odbije Scholz-Macronov plan i aneks iz Ohrida. A potpisali su poznate ličnosti, to se tako igra. Znači, ti napraviš tu igru i dovedeš ga pred svršen čin. I kažeš, evo, potpisali su Dveri, ničija nije inicijativa, inicijativa je iz crkve, ne znam, ne, inicijativa je, nije bitno, nekog ko ima autoritet, možda bude Kusturica, Boris, ne sad da će, hoće Kusturica, a recimo Boris Maragurski, Milo Lompar, nema veze, neki ljudi koji imaju autoritet, i onda to potpiše Dveri, potpišu ove druge, Dosta je bilo, potpiše ovaj gospodin advokat Gajić u ime Narodne stranke, potpiše naš klub, potpišu bi, potpiše Miloš Jovanović, dođe, čak i Ćuta kaže u redu je, i sad dođe do Milice. I Milica to ne može da odbije, jer to konkretno, ne može da odbije, nikako. Ona može posle da izađe, ako je namigne režim, ali u toj fazi ne može da odbije. I onda ona kaže, prihvatamo i tu ideju. I kada prihvataš tu ideju, ti dođeš pred Vučića. Kao kada je Oliver Twist došao i rekao, ja sam gladan, tražim repete. Razumeš, ti njemu daš, i to je mat za njega, jer je on manipulator. I ako on odbije to, i kaže, ja nisam to prihvatio, ali ovaj, ne mogu ni da odbijem, kao on je neutralan, on će se raskrinkati pri njegovim biračima. Da li razumeš koja je poenta? Oni igraju igru, samo se razumemo, i ovo je igra. Znam, ti dovedeš Nestorovića, dovedeš mene tamo i mi pričamo o patriotizmu i negde kritikujemo njih, ali mi još uvek nismo napravili blok. Ne, jer mogu ja... Samo izvoli. Ideja je tvoja odlična, a ja bi jedena dopuniti. Ovo je odlično, evo tvoj primjer, da na primjer mi Glas iz naroda, pošto su oni tu na ivici, da li su opozicija, nisu, ja mislim da jesu. Oni su na rečima opozicija i to oni treba respektovati. Ja mislim da su još opozicija. Ja se slažem. Da sada vidjet ćemo... Apsolutno. U ponedeljak ćemo vidjeti šta će biti na skupštini grada, ali mogu neki, ja s nekim stvarima da se ne slažem ili slažem, ali mislim da su opozicija. Za respekt su. Ali su, ajde, na krajnjom onom delu prema vlastima. Kad bi oni tako izašli sa nekim tačkama, u tom smislu, znači što si ti rekao, Scholzov plan, Ohridski sporazum, to je ono, i izađu iz javnosti, ajde ljudi, ali neka izađu, ko je za to da je to crvena linija, da svako ko potpiše i prihvati primjenu, ne samo deklarativno, lako ću ja da vičem, to si samo rekao sa ovim mačkom, jedno viče, a drugo radi, nego i primjeni u stvarnosti, da je protivnik tog sporazuma i tog da, ok, to je taj deo, makar u međusobnom sukobima se ne sveđamo svude, idemo u medijima i sve ostalo. Ali je problem što evo, sad smo izašli sa javnosti. Da prvo, ako prvo, prosto verujem da će to mi je da urade. Zato što režim već razmišlja, shvata da je to što se rekao jako opasno za režim. I već pokušava da, a ima od Mija pa do, čak ima i za Nadu, ima za sve te patriotske opcije, jer znaju od vremena Koštunice da u stvari patriotska opozicija ta koja će preuzeti većinske glasače Vučića, a ne ova žuta. I onda i strani okupatori i ovi sluge okupatore zato udaraju na patriotsku opoziciju i imaju svuda svoje ljude.
aktivirat će odmah da budu svađe, to je kao i sa onom listom što nije izašlo. A mi to treba da izbjegnemo. E, to je to. Da se međusobno svađamo. I da miniraju. Čak i ako bi izašao mi, onda bi našli među ovim stvarima, ovim opcijama razlog neko da javi, da kaže zašto to ne bi moglo. Ja prosto sumnjam da više Milice ima toliko prostora da tako nešto prihvati bez režima. Ona je bukvalno sad i svima jasno na dugmet režima radi, samo je pitanje koja je uloga data. Ona je sebi stavila na zvaničnom Facebook nalogu hashtag ministarka. Šta ćemo više? I ljudi su je prozvali. Znači nisam Facebook stranica Srpske zavetnice, njena neka objava hashtag ministarka, ministarstvo. O čemu govorimo? Znači ona sebi već vidi kao ministarka. Kraj priče. Nije neko drugo. Znači, šta nije... hoće Vučić? Vučić igra jedno sasvim drugu igru. Ne, ti si upravo ovo sve ti si on sjani. Hoće da podeli patriotsku opciju, da uzme jedno krivo korporata. E, šta može mi da uradi? Da. Ali nevezano sa tvojim akcijom. Mi svano može da uradi jednu istorijsku ulogu. Dobro. A to je da spreči dalje da se pojavljuju projekti kao što su zavetnici koji će da odvlače s vremena na vreme glasače patriotske opozicije u tabor režimskih glasača. Odnosno da bude brana ta da čak ko je razočaran u ovu opoziciju i hoće da glasa za mi, da posle toga ne glasa za režim niti bude odvučen u pravcu režima. I oni svano mogu da budu tu i da imaju tu istorijsku šansu, ali tu treba biti jako delikatan i pametno je odigrati. A vreme će pokazati šta je. Pazi, da li njih kontroliše ili oni pametno? Ti kad pađi. Slušaš, pazi, kad slušaš, ja slušam dobro, svaki dan, ajde, Sinišu Ljepojevića. Pazi, to su umni ne, ljudi. Ne, okej, vidit ćemo da li će biti oni u funkciju režime ili će uspeti režim oni da stave u funkciju nacionalnih interesa. Ja mislim da sam Aleksandar Vučić imao opoziciju veliku pokretu zato, u svom SNS, zato jer su ljudi tamo masovno nezadovoljni. Tačno. I on zato traži sad što širu bazu da bi to nezadovoljstvo amortizovao. I to je njegov problem sve. I sad to je ono, istorijsku šansu mi je ima. Da li će on preuzeti nezadovoljnik iz SNS-a i apsorbovati pokret kao u sebi, ili će on biti onaj koji će pomoći Vučiću da opet vrati te nezadovoljnike u svojim redovima, jer će ljudi reći, evo mi napadaju više opoziciju nego što napadaju Vučića, znači Vučić je bolj. Kažem, treba uvek naći meru. Oni, samo nisam njihova apologet, neću ni da ih napadam, želim im sve najbolje, mnogi od njih su stvarno kao Pavić, kao Boris Rovantonijević, kao Jelena Pavlović, našli meni se u životu kad je bilo najgore, stali u moju odbranu, ne mogu kod ljude, dolazili su je, mislim, Branislav Nestorović uradio što nije jedan opozicioni, nije uradio političar, iako ne smije da dođe kod mene u emisiji, izbegava intervju, ali uradio je da je pred svim drugim medijima rekao na prvom predstavljaju mi Glas naroda, samo je bio Srbin. Sećam se. I to znači mnogo, jer je jasno, kaži gledalcima šta je rekao. On rekao je na onom po velikoj konferenciji Štampa, kad su bili svi mediji, režimski i opozicijni, s leve i s desne strane, rekao je, evo, nije moglo da se diše od medija, toliko je bila prepuna sala medija centra, evo, sad vas je 100, a prošli put... A ranije bio samo Zatanović. A istina radi, bio je moj saradnik Radimir Potić, ali Srbin Info je poslao i bili smo mi. U svakom slučaju, pratili smo mi od početka i pratit ćemo ga i dalje i sve ostalo, i kad je kritikujemo kao neko ko je dobronameran i sve ostalo. Govorimo o tome, iako u tom smislu bilo je sve ostalo, ja ne mogu, a da ne primetim neke stvari koje mi se ne sviđaju, a to je da im je opozicije na meti više nego vlast. Ok, moguće i da bi privukli tako glasače SNS-a, ne ulazim. Videće postupci, nekad su i reči jedno u pravu si, drugo su postupci. Pokazat će vreme, ajde pošto polako... Da ne izbude da ih ja branim, ovo jednu rečenicu, samo jednu rečenicu. Oni kažu da se opredeljuju prema strateškim ciljevima, a ne prema strankama.
I oni su zacrtali ukratko neku patriotsku, ključnu, strateške uloge i kažu režim je na rečima patriotski, u praksi je to katastrofa. To su i rekli se, ali... A ova žuta opozicija čak ni na rečima nije u tom pravcu. Znači, pojednostavljeno, e sada, sad ti bih završio, šta bi mi mogli da urade, pored toga što je jako dobro, zato sam ja insistirao na statutu, znači, prihvatili su, kako sam razumeo, statut koji će, bez statuta, ti ne možeš da razvijaš ovo. Znači, odučili su, kako sam obavešten, da statut bude kako treba i da to bude jedna baza koja će moći da se nadogradi. Bilo bi dobro kada bi uvažili manje organizacije, manje, koje nemaju, kao naš klub, recimo i ove, koje su idejno slični, ali nemaju kapacitet da sami izađu na izbore i onda da naprave, a to se odnosi i na Dveri, jer su sad Dveri isto u teškoj situaciji, mislim da se razumemo, da se napravi jedan blok gde bi oni bili centarfor. Razumeš? A da bude na ideji, znači na programske stvari. Evo, to je veoma bitno, jer inače sve ovo drugo što radimo, bez pravljenja patriotskog, tematskog, znači na temama, znači na konkretnim programskog bloka, to je ništa. Žuti su se ujedinili preko američkog ambasadora i pokazali su da su tvrd orah, da nije toga, to bi bili neki patrljci od koji pola ne bi prešao cenzus. Ako bi se ujedinila ova opcija, a Vučiću se najviše plaši da se napravi, pa i zato želi da odvoji zavetnike i još nekoga, ne znam, Mišu Vatića, ne znam ko, Šešelja, i da tamo ima na dvoru svoju lažnu patriotsku opoziciju, a da ove ostale razbije sa mi ili sa DSS-om ako može da trguje, ako ne, oni nisu opasni sa 10-15 poslanika i doviđenja priča. E, sad, ajde, za kraj, već 2 sata pričamo, za kraj imam 2 stvari. Prvo, imamo taj, i to će biti lakmus papir za celokupnu opoziciju. Sada, narodne patrole, nema predaje... 24. februar. Eto, narodna inicijativa, nema predaje Kosova. To je utorak. Ne, to je subota, 17. Aha, izvinjavam se, bravo. Samo trenutak, i niz veterinskih organizacija i patriotskih malih pokret udruženja organizuju, znači, patriotski skup povodom Kosova, odbrane srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, počinje ispred spomenika caru Nikolaju kod predsjedništva Srbije. U koliko sati? U 18 sati. Da li će biti govorancije, vidjet će oni ili ne. Damljan će, Srbin Info će izveštavati. Ide se, na kraju će se ići i do Patrijaršije sa zahtevom da Srpska pravoslavna crkva pokreni litije kao jedno u Srbiji za očuvanje Kosova i Metohije, kao super način da se amortizuju ljudi, da se ljudi skupe radi odbrane Kosova bez obzira na podela, kao što je bilo u Crnoj Gori kad je bilo odbrana Svetinje. Zašto je dobar lakmus papir? Evo, pošto političke stranke su i odbili, mi formiramo tek organizaciju, organizaciju još ne mogu. Tek trebaju da ulaze u predizbornu kampanju. Još nemaju organizacione toliko snage da im se izvedu par desetina hiljada ljudi. Postoji opasnost ako naprave takav miting, dođe im 1000 do 2000. Da se izblamiraju. Sve ostalo. Drugo, treba političkoj ipak stranci neki konkretan povod, konkretan događaj, kao kad je bio onaj masakr, pa imaš zahteve, ili kao mi kad su Srbi sa Kosova, da je treba da potpiše Vučić, treba da ide u Pariz da potpiše, pa praviš spor, skupi tako. Pošto ovde još nemaš, ali imaš sporo kuvanje žabe i na izbacivanje Srba sa Kosova i Metohije. Ne govorim odmah i srpskih institucija, ali su one skoro izbačene, nego samih Srba. Namjerno. Strašno. Strašno se dešava. Genocida. I to neko mora da digne glas. Super. Ovo je odličan za njih izlaz. U kom smislu? Mi ne organizujemo kad ih narod proziva. Jer ne vidimo još da je možemo, rekao sam zbog čega i ono. Ali neko drugi organizuje, mogu da podrže. U tom kom smislu? Da kažu svom članstvu, dođite, bit ćemo mi privatno. Od Pavića i Nestora, pa do Miloša Jovanovića, Vojislava Mihajlovića, da budu tu, do Dejana Mirovića, Lompara, tebe ili sve, da svi budemo tu i da hodemo. Jer nema ono koji nema ni takvih zahteva koji su vezani sa politikom, nema zahteva sa
To mogu i svi oni koji se osjećaju i čak i u građanskoj opoziciji, patriotski osjećaju. Šta je, litije za Kosovo i Metohije, to nikog niti škodi može nekom patriote, niti može da naškodi nekome političkoj opciji. Nikog ne može politički da uzdigne, ne, nije direktno opet, mislim, jeste napadnut Vučić zato što tražiš, ukazuješ na pogreške Vučića, na njegovu izdaju, na njegove probleme, ali moguće čak ne bude ni govora, ali bude protest, jer njemu je problem. Njemu je problem da narod izađe na ulicu, on se toga najviše boji. I ako tu se pojave, i ako ti to ne stopiraš... E, pa ste odlična ideja. U tom smislu, a to je u skladu i sa onom što si ti rekao da... Da, ne, apsolutno, apsolutno. I zato ja pozivam sve te stranke da se prvo očituju vezano sa tim protestom. Sve ih je pozvao. Odlično. Damjan Knežević da dođe. Ja ću se javim Damjan u vezi toga. I svi dođite, znači čak eto, Damjan je spreman, kao baš jedan od razloga, ajde, da ne bi bilo svađa oko govora, ne moramo ni govor da imamo. Dobro. Ali da izađemo onda sa parolama, jakim, snažnim, koje će ukazivati na stop izdaje Kosova, kako se rešiti tu izdaju, i pre svega, poziv crkvi, jer crkva je ta koja je nas i branila i spašavala i sve ostalo, da povede litiju za spas države. Jer ovaj pokret za narod i za državu ne može nijedna politička stranka, niti predsjednik država da povede. Jer on deo političkih struktura, ali može crkva. A pazite, ovo su realno zloupotrebe. Da, ali može i crkva da povede. I kad bi litije, ja sam ubeđen, kad bi litije bile te za Kosovo i Metohiju, na taj način organizovano je, bez nekog stranačkog upletenja, ali sa jasnom pričom za odbranu Kosova i Metohije. Da bi, ako ne prva, druga, treća litija, već ne samo u Beogradu, nego u svim gradovima Srbije, pola miliona do milion ljudi izvukle bi bilo... na ulici. A onda, ako je stvarno vlastima i opoziciji, zašto bi to plus jednim i drugim značilo? Prvo, vlastima bi značilo da u svim pregovorima sa Kosovom i Metohije... Kaže, buni se narod. Narod milion. A opoziciji, zašto, osim pritiska da opozicija bi mogla lako da priča o krađi na izborima, a da se odvoji od teme od Kosova i Metohije i da kaže ovdje je krađa o izborima, nemojte da nas uslovljavate sankcijama Rusije i sve ostalo, da se ba, mi hoćemo demokratizaciju društva. Tačno, oni su nas doveli, stranci, izvinjam se, oni su nas doveli u situaciju na korner liniju gde se ne bavimo Kosovom, ne bavimo se suštinskim patriotskim stvarima kao što su, ne znam, Rio Tinto, ekonomski model, identitet i to, nego se bavimo nekim apstraktnim stvarima koje podržava strani faktor. Dakle, a sada, a na što bi još bilo perfidno? Da mi počnemo da igramo lukavo. A dobro. To je da se ne kritikuje unapred Vučić, nego da se kaže, pazi, to bi bila jezuitska igra. Mi pretpostavljamo da će predsjednik Republike i vladajuća stranka, imajući u vidu da su dobili podršku jednog značajnog dela biračkog tela koje insistira na suverenitetu države Srbije, imati razumevanja, kao što sami kažu da su patrioti. Razumeš? Ne treba, ne, ali ovo podvlačeš. Nego jasno staviš kao i zašto su bile litije prihvatljive i za DPS glasače da idu. Ti kad staviš mi smo protiv toga da se srpske institucije povuku sa Kosova i Metohije, protiv toga smo da se srpske svetinje daju albanskoj crkvi, mi smo protiv ovo što si rekao, sporazuma, Ohridskog sporazuma, sve je ostalo. Ti ne moraš tu. U redu. I ne spominješ nikog. U redu, u redu. Ne znaš što sam ovo uradio. Zašto? Da im otmeš što vi ste ljudi. Da, onda će ti jedan deo ljudi koji je sad opozitivan reći ne smiješ da diraš Vučića. A ovako, ti ga, znaš, ne, ali ti ovako kad kažeš jasno. Dobro, to su sad nijanse. A dobro, ali ajde, jel možem? Neverovatan broj ljudi, veruj mi, ljudi koji podržavaju SNS, da, ali, žive u šizofreniji, ali, da kao, pazi, deki, gledaj, mi moramo da se borimo sa tim fenomenom kao realnošću. Jedan veliki broj ljudi, evo, kontaktiraj sa ljudima, ja kad idem u ideju, od poslovođe do zaposlenih, sve isto kao ti i ja razgovaraju, sve,
Zato sam ti spomenuo onog đavoljeg pomoćnika. Znači, znamo. Oni sve to kažu, izdaje sve, ali je kriv Đilas. Pa to je udivo. A baš zbog takvih stvari. E, gledaj sad, i ti ga, ti kažeš u redu, u redu. Vi ste u pravu. Znaš, pazi, jedan deo... Je pravu, ne možeš... Čoveče, da kažeš da je krem ste... neko drugi. Ne, gledaj, deki. E, mi imamo jedan ozbiljan, ti ja se razumemo, ali veruj mi da oni to drže ogroman broj ljudi. Ja sam imao jednu incidentalnu situaciju u Ideji, tamo gde svaki dan kupujem. Oni se svi svažu sa mnom zaposleni. A ima jedna plava žena, bliska SNS-om, a ima godina. I ja joj kažem, kad sam se vratio to večer s te televizije, kad sam, ja kažem, gospođo, pogledajte, evo, bio sam na vašem Informeru. I rekao sam 3-4 puta na kulturan način da je vlast dala prevelike ustupke, znaš. Ona obračunala, znaš, kao, ne sluša me. Ja kažem, molim vas, gospođe, učinite mi to. Kao što, evo, moja ćerka je 5. razred osnovne, pa rešava neki matematički problem. I to se reši za 15 minuta. Ne treba vam više od pola sata vremena. Molim vas, idite na internet i proverite da li ste ikada to učinili u životu. Kako to da je do Vučića vas bila, a sad nema to, molim vas, proverite, znaš. I njoj pukne film iz došlog posuđa i pazi, to nikad nisam doživio u životu. Kaže, ne može više da me gleda, ja sam iznervirao. Znači, došlo je do prekida komunikacije. Ja sam rekao, ništa nisam teo loše, samo sam vas zamolio, ako verujete u Boga, ne bih ja. I znaš šta mi ona rekla? Ona me matirala. Recima, kaže, gospodine, ja nisam obrazovana kao vi. Ali kako onda tumačite, ako je to tako kao što kažete, da toliko ljudi glasa za Vučića i podobno? A ne glasa zato što je krađa. Ali ima dosta ljudi. E, i gledaj, sad tu dolazimo da imamo mnogo veći problem nego što izgleda. Ima jedan broj ljudi, ne ulazimo, da li je to 30, 35, 40% koji ga podržavaju. Pazi, mi imamo taj problem. E, gledaj, ali glasaju za vlast, ne glasaju za njega. Naravno, naravno, ali gledaj, tu je upravo to što radi mi. Da li razumeš da mi... Znam, ali gubiš opozicionu masu drugu. Ti s jedne strane uzimaš drugo, ti ne možeš jedan deo njegovih glasača da uzmeš njegovicu pa njegovicu. Ono što je, deki, ne može da se ne složi. Ovaj naš drug Aleksandar Dikić, jer ti na njega računaš. Razumeš, to je, dakle, mi ne možemo da računamo i tu treba čestitati mi sa te strane. Oni kažu, nama najveći deo Srbije protiv nasilja, ne ljudi, nego oni, nemaju iste stavove kao mi. Mi to moramo da konstatujemo. I ti onda zapravo imaš patriotsku bazu birača, da li je to 15-20%, i uzećeš od SNS-a 2/3 njegovih. Dakle, mi moramo da, kao kradljivac lopte, kao što je Slavnić, kao lopte. Ama, Dragane, ti 2/3, znaš kada pada, to je 5. oktobar pokazao. Ti 2/3, većina uvek glasa za vlast, oportunisti su i dok ih ne kreneš, ne, ali izvini, oni su neće ti oni dati, gledaj, izvini, kako je Koštunica sa 5% otišao na 50%? Od SPS-a. Ali kad je uzo od SPS-a? Te kad se ujedinio sa Džinđićem, a zašto? Da, vidi. Znaš kad bi uzo bez Džinđića 50%? Nemoj da vičeš. Ne, ali jako je bitno, izvini, da završi. Ti ne sve, pravite jednu grešu. Dok si samo nešto, kad si, gledaj, patriotski glasači svude u svetu, pa i u Srbiji, uvek većina glasaju za državu, za vlast. To je tako. I ti sad i moći. Ne, ali da bi oni glasali za tebe. Da bi oni glasali za tebe. Neće da glasaju dok si u opoziciji. Glasat će za tebe tek kad vide da ćeš biti vlast. A ti ne možeš biti vlast bez pomoći građanske opozicije. Tačka. Neće. Jel ko je fora? On će da kaže što bi ja sa Mik, što bi ja sa Zaveticima, što bi ja sa radikalima, kad mogu sa Vučićem da se dogovorim onda. O tome se radi. Vidi. Deki, definitivno imamo razliku po tom pitanju. A, i to je suštinska razlika između Nestorovića i Miloša Jovanovića. Ali dobro. Vidi, šta radi čitava, šta radi Informer, Pink, svi ovi, zato sam ti rekao kao đavoljev pomoćnik. Oni sve kažu tačno, Amerika nas pritiska, Kurti je gadi đubre, ima podršku Amerike, ali šta oni kažu, Đilas je izdajnik. E, i sada ovi fanatizovani SNS-ovci, oni već sumnjaju na osnovu pameti koju imaju,
jedan deo ima, da nešto nije u redu u avionu. Dakle, u avionu je ritual. Mi smo protiv Amerike i Amerika je loša. Da, Vučićevi mediji to ponavljaju. Kurti je marioneta, gad i njihov čovek. Ali oni su napravili priču da se oni jadni ubijaju od otpora njima, ali da zapravo Đilas koji je anatemisan, koji je spaljen u psihi tih ljudi, je juda. A ti u toj igri želiš da mi rušimo njih sa Đilasom, to je nemoguće. Dragane, to ti je kao što je juda bio Džinđiš, shvataš li? Ti koje i zato... Znači, i, moje... Ne, gledaj, Dragane, tak, i ti ćeš tak, imati tak, problem. I zato će i opozicija ova građanska ne voli do kraja da ima sa patriotskom opozicijom vezom. Ovaj deo, jer oni to svačaju. Koja je fora? Ti ćeš u rušenju Vučića imati njih dvoje i jednog našeg. Ali onog trenutka kad Vučić padne, njih dvoje ostanu dvoje ili dvoje i po, a naš jedan postaje tri ili tri i po. Zato što pre, ali ovi ljudi shvati, aj pokušaj to da sebi predstaviš. Ti ljudi glasali su i za Borisa Tadića, čak i kad su bili ideološki protiv njega. Imaš deo patriotskih glasača najviše, uvek glasa za vlast. I oni će glasati za opoziciju te kad budu ubeđeni da će neko iz opozicije doći na vlast. A kad će, kako su, to je bilo i sa SNS. Ne, razumem ja što ti kažeš, tako ali je bilo i sa SNS. Zašto je i SNS, izvini, SNS je počeo veliku priču protiv pljačke države, ili jeste? A s kim se on ujedinio? Sa najvećim pljačkašem ovim G17. Imamo podeljene stavove oko ovoga, ja ću samo, ako mi daš 30 Ajde, sekundi, pa da šta sam ja predložio? Vidi, šta sam ja predložio? Ja sam predložio da se konstituiše blok patriotski oko ideje Scholz-Macronov plana. I onda je to jedna celina, režim koji ne sme da se retorički, tome suprostavi. On je druga celina. I treća celina su oni žuti koji neće sa time da se saglase. Na bazi toga, ti nedovoljno ljudi razumeju, ja ne kritikujem mi u smislu, oni su odigrali odličnu igru. Da li je to projekat, ne znam. Oni su podišli biračkom telu SNS-a, ušli su im u dušu. Jer ti ljudi razmišljaju kako oni govore i kako ja govorim. Sad je sljedeća lopta da im otmemo birače. Kako? Na taj način što ih stavimo pred čin, jer su već sumnjaju u Vučića. A glasaju za njega, jer ih Vučić plaši Đilasom. Dakle, Đilas je toliko omražen da ti ne možeš da razumeš. Zato sam ti govorio kao đavoljev pomoćnik. Oni samo vrište i na Informeru i na Pinku. Amerika je zlo. Kurti je njihovo čedo i ubica, terorista, trgovac ljudskim organima, tači ekipa. A Đilas je njihov saveznik. I ti na taj način ne možeš da odigraš dupli pas. Tek onda, kao što sam ja prišao ovoj ženi, rekao, gospođo, molim vas. I onda ona razmisli i vidi da ja retorski sam protiv Amerike, protiv Kurtija, ali da optužujem Vučića da on zapravo ne radi patriotsku opciju kako treba. Do tog minuta ona samo razmišlja Vučić, Đilas, Vučić, Đilas, Vučić, Đilas. I uvek joj je draži Vučić. Ovo je šansa da kažeš mi to što priča Informer, televizija Vesti, Pink. Oni idu na patriotsku opciju, Amerika je zlo. Da li razumeš? Ti zapravo igraš igru i kažeš da, Amerika je zlo. 300% više nego što to tvrdi Informer. Da, Kurti je gad, terorista, trgovac organima. Ali mi nismo Đilas. Mi smatramo da Vučić, pored retorike koju vam ispostavlja protiv ovih medija, zapravo ne radi patriotsku stvar kako treba. I tek kad od njih mozga, koji su, izvini, zatrovani mržnjom prema Đilasu,
Ja to vidim, pričam sa tim ljudima. Ja kad im kažem, ljudi, nije dobra situacija u zemlji, odmah krene, a Đilas je još gori. I to je kraj priče. Imaš u Alan Fordu, u stripu, ona dva kapitaliste. Jedan ima glavu kao jabuka, a drugi kao kruška. Joj, mrzim kruške, mrzim jabuke. I oni se svađaju ceo život. Dakle, pop čira, pop spira. I tu je šansa mi. Mi su ušli mentalno u psihu, ušli su unutra, i ja sam delimično, unutra sa SNS-ovcima, mi smo ušli među njih, a da nas ne gledaju u startu kao satane. To je, su im mislili Dvere i DSS i svi. Dobro, i sad ti, i sad, gledaj, ali kad se ti zaokružiš i ljudi vide na jednom malom prostoru, vide Nestorovića, Miloša Jovanovića, Pavića, Sinišu Ljepojevića, mene, Mladena Obradovića, Boška Obradovića, prvo da smo se skupili i da nismo rogovi u vreći i da stojimo iznad platforme na jedan uljudan način, nikome ne pretimo, nikoga ne vređamo, nego kažemo, ljudi, Amerika je zlo, oni nama ne žele. Dobro, ajde. Tija se tu razlikom, nismo samo u pitanju Tija, to je jedna velika razlika u školi. Vidjet ćemo šta znači, je. Znači, Đilas je toliko omražen da je po meni neupotrebljen. Dobro, i Marinika i Đilas. Dobro, tu se slažem, to je, ali to je onaj problem koji mora građanska opozicija da reši, odnosno... Znači, ja nemam ništa protiv tih ljudi, verovatno svima može da se razgovara. Oni napravili izdaju, izdaju i napravio ovaj... Slažem se, ali ti ga ne možeš pobediti sa njima. Možda grešim. I tu Nestorović ima veliku šansu. On kad bi hteo da zaokruži dobru organizaciju njegove stranke, pozove nas ostale i kaže, ljudi, mi možda te, da će to... i da se napre... i da ajde ovako... Čak i Milicu, kad bi istrgao... Ne, oni su u mafijaškim poslovima grade po Srbiji, trguju sa drogama. Dobro, ja sam to kako? Čuo, ali ne znam. Ali sam čuo, ali ne znam. Nisam u tom... Ako drugu, nije, to je moj drug Andrej. Čuo sam, to se ne odnosi na nju lično. Nisam ja govorio o Milici. Ona je jedno divno i simpatično stvorenje, ipak ali... je vrlo, vrlo inteligentna i sposobna. Nažalost, čuo sam, nećemo da imenujemo. Neka dođe Stefan pa ne odgovara na ta pitanja. Ne. Nego šta sam teo, ajde da mi najnovi tabloid je izašao, da ga prelistamo pa da završimo emisiju. Imamo Milovan Brkić, njegovu najnoviju kolumnu, i on priča o ulozi Mi glas naroda i kako je njegova uloga Mi glas naroda u opoziciji, ali on priča o posledicima ove rezolucije Evropskog parlamenta protiv Aleksandra Vučića i znači ono što je, eto, Brkić je govorio o intervjuu Vladimira Putina Carsonu gde je spomenuo Srbe. Mene našta više tu boli. Dobro. Ajde, i samo ja sam dao to. Kad je to Putin spomenuo Srbe i iznos Srbima, vidio sam Stanojević u intervjuu sa jednim ruskim novinarima, ali posle par dana dao, ukazao na to, iz Mi glas naroda ukazali su ovo privremeno na Skupština Srbije, ovaj, dostojni, samo i ja nisam video niko drugi, svi su čutali, ali niko, i to što je Stanović, to on je u intervjuu, da ga nije bilo intervjua, pitanje je da li bi i dao. Ali da nijena stranka opozicijena, ali nijena patriotska stranka ili grupacija, osim, ajde, ako su grupacije narodne patrole, ali oni nisu ljudi u političkoj borbi, nije iskoristila tu šansu, zamislio, eto, i mi, ili čak i Nada, eto, bilo koje Dveri, eto, super bi se vratili na scenu ili sve. Da izađu u javnosti i da kažu kao ja, Vladimir Putin, hvala ti na tome, pola milijarda ljudi je videlo, tribine su mogli da prave o tome. O podršci Rusije, Srbiji na taj način. Da govore o tome u aktuelnostima, ko bi im, da o tome pričaju. Niko nije imao potrebe za tim. O kome? O Putinu? A o tom značaju da je Putin samo pomene Srbe u tom intervju o svih naroda pred pola milijarde ljudi, da će podržati svu ulogu, svu odluku srpskog naroda i da su Srbi i Srbije posebni za Rusiju i Ruse. On je to rekao u intervju jasno, i to da niko nije na taj, još ti RT, Russian Today, daj loptu, oni daju taj naslov. I svi čute. Šta ti to govore? A to bilo u drugom delu intervjua.
U Valjevu, u drugom. Ali, ja sam pogledao samo prvi deo i bio ja sam u 3-4 medija, bio sam na BN-u. A dobro, nego... I govorio sam o tu temu, ali vidim, nisam gledao, pogledat ću. Poglede, imaš nevezano. Imamo Bauk Evropskog javnog tužilaštva Kružina Vučića. Evo, ja ću da pomenem, tri puta sam u aktualnostima u sljedeći nedelju dana. Nisam imao takvu optu odavno i pomenut ću sigurno. Evo, imamo tekst Luke Mitrovića o tome da li, šta znači ova rezolucija Evropskog parlamenta, da li će stvarno Evropska unija da izvrši neku kontrolu ovih izbora, kako će se mešati, na koji način i da li će to biti pritisak ili da li će Evropska unija, u stvari gledajući svoje interese, možda tražiti ustupke u odnosu spoljne politike prema Rusiji, Kosovo, Metohiji i sve ostalo. Imamo i tekst Predraga Popovića, ovo je on, oni glasaju iz Vučića, grupa Branimira Nestorovića je prevarila svoje glasače, smatra Popović, i prešla na stranu diktatora, o tome kako i na koji način, zašto on misli da je prešla, pogledajte i sve ostalo. E sad imamo isto najnoviji tekst Miroslava Parovića, da li ćemo jesti brašno od crva, odnosno ono što nam se spominje, da se od raznih insekata prave i brašna, odnosno veštačka mesa i sve, a u sklopu toga on govori, Parović inače, on je seosko dete, njegovi roditelji dan danas se bave poljoprivredom, Parović im pomaže, iako je doktor elektrotehničkih nauka, upućen u poljoprivredi. Bio sam u njegovom rodnom mestu, to je jedno mesto pored rumunske granice, Jaša Tomić. Tomić. Ti znaš, tako to da su cijelo... hercegovački kolonisti i ovaj, držao sam sa Brankom Dragašem tamo tribinu, pa ima jedno 7-8 godina. U svakom slučaju, pročio je i kao neko ko znači sa sela, on živi, stvarno pomaže svojim roditeljima, stalno je na selu. Eto, imam s jedne strane da su napobili svinje, sad hoće i govede da nam pobiju zbog raznih, nazovimo, epidemija. A koliko to nije slučajno, ja se sećam pre 8 godina, ili 9, bio baš u Čerilici kod Đošića klubu, skup Andrej Radionov, naš poznanik koji sad je na ratištu Rusije. Da, da, sve preporod, sve slovensko ujedinjenje ima pokret, pa smo imali... Je li na Krimu? Ne, on, da, ali je trenutno na Zaporoškom ratištu. I sad je on... bio je ovde s nama, dare, jednom, kod tebe, kada smo slavili Novu godinu. Dara, i pokret je... njegov je pokret imao taj kod Đošića, tu kao nazovimo, nije sednicu, kod skup, i onda su došli, sećam se, iz Bugarske, i Bugari su, to je znači za sve slovensko ujedinjenje pokret, ispričali tada nešto što smo se mi smejali skoro, ali oni su pričali, mislim smejali, kao nikad neće kod nas, naime, oni su nam rekli, braćo Srbi, prvo će vam uvesti velike supermarkete, strane, to su uveli, a izbacit će vaše. A onda su rekli, Bugarska je, malo ljudi znaju, pre svega imaju ovčetinu i piletinu. Ali poznati su, kao što smo mi izvozili svinje, oni su tako ovčetinu, ovce izvozili. Kaže, šta im se desilo? Kaže, doveli su neku zaraznu bolest, pobili su u roku od par meseci sve bugarske ovce u Bugarskoj, a onda su uvozili iz Francuske ovčetinu i kaže, mi smo u roku od par meseci izgubili za sva vremena ovčetinu, a počeli smo da uvozimo ovce iz Francuske. I kaže, to će nam se desiti, evo, to nam se dešava sa svinjama. Imamo i sad ovo ćemo, Vlaković, teo sam još, Vladimir Molotok o tome kako srpsko pravosuđe privodi pravdi i zakonu, odnosno donosi se presude, odnosno ovo što se desilo vezano sa Čuruvijom i koje su tu uključeni, ko su bili advokati, ko su bili tužioci, jako to možete vidjeti u tabloidu, a drugdje nećete moći, vidjet ćete i biografije od sudija, tužioca, advokata i ko je sve upleten u slučaj Čuruvija i zašto, ko iz države tu, a i što je važno i nevladinog sektora, je sve radi da se ne saznaje istina o tome ko je ubio Čuruviju. I posljednji članak, a iduće nedelje će mi ostali deo tabloida. Imamo strane službe otkrili dokaze sprega Vučića kriminalca, lov na Andreje. To je vezano sa ovom Skype prepiskom u kome se govori Crnoj Gori, ako nas nikako, gde se spominje da su
da je Andrej Vučić upleten sa mafijašima u dilovima i da se je slavio neku milijardu koju je zaradio, ima u Sky razgovorima, o tome čak i Dritan Bazović govorio, ali zašto je tu zanimljivo, ja se pročitite člana kao i uvek Predrag Popović, uvek takve stvari iznosi tako kao da je istoričar, on voli uvek da posjeti javnost i da iznese činjenice šta su tada nekad mediji pisali, o čemu se pisalo i sve ostalo. Posjetio javnost još jedan po to slučaju nestala lična karta Andreja Vučića, odnosno i znaš da je vraćena opet na suđenje, ponovno suđenje, ali to je kako je mogao čovjek 4 godine da nema ličnu kartu, da mu se uplaća penziono staž, da vodi firme i sve ostalo, ali šta je te... Milan Stamatović je svoje vremena u mojoj emisiji govorio tako, 19. godine ili 18. o tome da su braća Vučić proslavili prvu milijardu Beču, nikad niko nije demantovao tu vest. Znači to da li su slavili prvu milijardu Zvonko i Andrej ili braća Vučić u Beču, vidit ćemo. U Sky prepisi postoji, čitajte tabloid, sve velike afere su počele iz tabloida da se o njima piše, a imati i na posljednjoj strani pesmu Desanke Maksimović o ropstvu, pa jako je poučna, a tabloid samo košta 100 dinara, stvarno, i 80 dinara sam dnevne novine danas platio, a tabloid vam je 100 dinara, tako da moj vam je savjet, ako želite da se informišete, kupite tabloid. Ja bih time završio, jer možemo preko 2 sata spojiti. Pozdravio bih gledao, samo ću spomenuti da sam posle 6 godina u ponedeljak bio gost na Sputniku. Bio sam sa mojim kolegom iz generacije postdiplomskih studija, Srđanom Perišićem, i bio je odlična emisija i zahvaljujem se Sputniku što me pozvao. Nekad sam bio desetine i desetine puta, ali eto, posle 6 godina sam se pojavio, tako da hvala im na pozivu. Bila je tema 2 godine ukrajinskog sukoba. Nismo u Ukrajinu, ali sad je 2,5 sata. Pa u jednoj rečenici, Rusija dobija ono što ja ponavljam. Rusija dobija, bit će u sljedeći nedelju dana 3 puta u aktualnostima, u subotu, sredu i subotu. U nedelju sam na sličnu temu na Tanjugu. Tako da otvaraju se ovi mediji, ali ja sam podvukao neki moj zaključak, to nosi oštricu za režim, jer jedan deo nas je superiorniji obrazovno, intelektualno, moralno u odnosu na ove ljude iz SNS-a koji se tu godinama pojavljaju, imaju monopol, i mi smo stekli određenu simpatije i popularnost kod običnih građana, od kojih jedan veliki deo glasa za SNS, a ljudi iz MI su to odlično iskoristili i sad imaju veliku šansu. Ja želim da verujem, jer i pažljivo slušam, gledam njih 4-5 vodećih, da oni zaista imaju viziju i oni o tome govore. Bili su sa Dodikom, što je za mene veliki plus, da su bili sa Dodikom, jer je Dodik od srpskih političara jedan koji je najbliži nekoj državotvornosti. Ne kažem da je idealan, a on bar nešto radi. I tako dalje. Tako da kada se sve rade i ovi u Crnoj Gori, imaju ovde par, ali vrlo malo u Srbiji. Tako da ovo je šansa da se vrati u igru patriotska opcija, jer patriotska opcija i opozicija se nalazi u ponižavajućoj poziciji da bude moneta za potkusurivanje ili žutoj, u praksi daleko malobrojnijoj, proevropskoj opoziciji ili vlastima, vlasti retorski podsjećaju na naš, ali samo retorski, u stvari, po većini stvari, izneveravaju glasače. Glasači su frustrirani i traže alternativu, a ta alternativa može da bude samo patriotska opozicija, jer mnogi od tih ljudi, naročito oni neobrazovanih i, ajde da kažem, manje kulturnih, patološki mrze Đilasa i Mariniku. Đilas i Marinika su u njihovoj, ja ne govorim o sebi, ja sam lišen mržnje, toliko postali omraženi, deki, veruj mi, ja sam se zaprepastio kada sam to video, da je to prosto jedan fakat. Tako da mislim da Nestorović, general Kovač, Aleksandar Pavić, Branko Pavlović, Siniša Ljepojević, Miloš Jovanović,
Onda Boško Obradović, Gujišić, evo sad su bili i Gujišić je bio i bio je Dražan Đelković, je li tako, i to si snimio. Dakle, tu je i gospodin Radulović, tu je gospodin Gajić, dakle ima nas, ima ovaj klub koji vodim. Mi samo treba da se okupimo i da kažemo mi konstituišemo jedan patriotski idejno blok i sa time ćemo nastupati u odnosu na druge subjekte. Imamo većinsko uporište u narodu i tvoj medij je tu veoma bitan jer on daje ovde jedan prostor bez uvreda za bilo koga. Eto, to je to i posljednje što ću reći. Vešti političari, i to je udbaška prevara. Udbaška prevara je da ti toliko, ili kvazi udbaška, toliko izvređaš nekog od političkih subjekata da ti se zatvaraju vrata za elementarnu političku borbu. I nije pametno, znaš, nije pametno reći da je sultan sve najgore. Treba biti jezuita malo i treba biti mudar i reći, gospodine Mira, razumeš, ti ga matiraš igrom, ali to je jedan veliki poduhvat i nije ni Nikola Pašić vređao ljude, ali je uspeo da vodi brod gde je trebalo. Dragane, ništa... nisu ni ovi Vučić i ovi Mutavi, a i time malo vređaš ljude koji su onda krenuli, koji te podržavaju zbog tvoje beskova. Ne treba nam retorika. Mi na retorici imamo, imamo podržavače, psovače i sve. Nama treba viši cilj zbog dece, zbog potomstva, zbog države. A nisu opsovači oni koji ukazuju na pljačku izdaje? Naravno. Ništa, razumemo se, veoma dobro, ljudi su gladni, odmerenih ljudi koji imaju nešto u životu i koji vode brod u spasonosnu luku. A ona iziskuje da se međusobno ne svađamo, da pridobijemo i one neistomišljenike koji nisu do kraja ostrašćeni i da Srbija ide ka budućnosti. Eto tako. To sad izgleda neverovatno, ali mislim da je moguće. Ništa, s time da završimo. Dragi gledaci, ovo je bilo još jedno predstavljanje koje su zajednički vodili DR Dragan Petrović i ja, DM Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.